Dobrodošli u novu epizodu Uručenja. Kao što ste navikli, pripremili smo vam i ovoga puta zanimljivu košarkašku priču koja je do duše potrajala u odnosu na neke ranije košarkaške priče koje ste slušali, ali bilo je mnogo razloga za to. Naš gost bio je inače stručni konsultant sport kluba, gospodin Marin Sedlaček, koga često imate priliku da slušate pre i posle utakmica reprezentacije Srbije koje gledamo na kanalima sport kluba. Međutim, ovoga puta nismo pričali samo o nedavno završenim kvalifikacijama za svetsko prvenstvo, pričali smo o njegovoj čitavoj košarkaškoj karijeri koja ne samo da je bogata, već podrazumeva i neke različite uloge u svetu košarke. Bio je košarkaški trener, pre toga naravno igrač, radio je i kao NBA scout u dva NBA kluba i o tome je podelio svoje iskustva sa nama i neke interesantne priče koje su vezane za pojedine igrače koji su ili završili karijere ili su i dalje u NBA ligi, a velika su košarkaška imena. Marin Sedlaček je bio i košarkaški sudija, to je ono što smo uspeli da saznamo takođe iz ovog razgovora, tako da je i ta iskustva podelio sa nama. Osim ovih košarkaških, podelio je neka životna iskustva. Rekao nam je koji procenat planete Zemlje je obišao, prepričavao anegdote sa tih putovanja i osvrnuo se i na podršku porodice koju je sve vreme svoje košarkaške karijere dobio i koju i dan danas dobija. Nadamo se da ćete uživati u skoro 3 sata razgovora sa Marinom Sedlačekom. Marine, hvala vam što ste još jednom izdvojili vreme ovako. Nezvanično gostujete na sport klubu i nisu povod nikakve kvalifikacije koje ćemo pričati i o njima i nismo na košarkaškom terenu, već kod nas ovde u studiju. I hvala vam što ste izdvojili malo više vremena nego što je to uobičajeno, verovatno, kako provodite ovde kod nas. Ali krenut ćemo upravo tom aktuelnom temom koja se pre nekoliko dana, da kažem, završila. Ovde kod nas u pitanju su kvalifikacije za svetsko prvenstvo. Srbija je uspela da izbori mesto na Mundo basketu. Kako biste, ajde prvo ukratko da probamo da opišemo ceo taj ciklus kvalifikacioni, jel možemo da kažemo preživeli smo ili nekako drugačije? Mi smo isto imali ta, da tako kažemo, preživljavanje protiv jedne Estonije, imali smo preživljavanje protiv Izraela u Izraelu da bi u zadnjoj utakmici koju smo igrali u Beogradu, bila je to, nije bila utakmica sa Gruzijom, ali je bila utakmica koja je bila potrebno se dobije da ne bi ušla neki krug, da bi prošla na to svetsko prvenstvo. Ono što je interesantno i što je paralelo, što možemo da podvučem između tog perioda od pre 3 godine i ovog perioda sada, jeste da od tog ukupnog broja igrača, to je prva anomalija što smo imali, 41 igrača, da je iz tog perioda bilo 16 igrača. I to je jedna stvar koja je ovako vrlo interesantna. Ja sam prolazio sa svim prijateljima kroz te podatke i video koji su sve to igrači bili i neki igrači za koje smo... Nismo i verovali da su bili, mislim, za njih smatramo da su sad već veterani, da u tom programu učestvo Jan Avramović, da učestvo Aleksa Radanu, da učestvo Boriša Simanić. Neki na koje smo se ozbiljno oslanjali u ove Tako je. I da smo i tada imali probleme. Onda ako se nadovežemo kvalifikacije za evropsko prvenstvo koje je trebalo bude 2021. ali zbog COVID-a pomereno godinu dana kasnije, isto smo imali problem. Mi smo imali neku Švajcarsku od koje smo izgubili utakmicu, sada se ne vraćamo. Govorimo o, u suštini, preživljavanje da u jednom sistemu u kojem vi ne znate u kom sastavu ćete igrati narodnu utakmicu, odnosno ne znate na koji igrače možete da računate. I setimo se onda čuvenog perioda kada je bio COVID, pa su bili baloni, pa smo igrali utakmicu u Finskoj, pa je savezni kapiten Kukoškov letao na utakmicu u Istanbul, pa je Dejan Milović vodio na utakmicu. Mislim, nekako mi se uvek uvodimo za zadnju stvar, a ne pogledamo ono što je bilo prethodno i probleme koje smo imali. I da smo mi u jednom ciklusu promenili 3 selektora, od Saše Đorđevića preko Igora Kokoškova do Svetislava Pešića. I u ta 3 ciklusa su bilo 16 igrača od ovih zadnjih 41. Znači, ipak je neko jezgro ostalo tu, ali ono što je bio problem, što vi niste mogli da konkretno, ajde se vratimo na našu utakmicu, zadnje 2 utakmice, recimo protiv Grčke, mi smo imali pokrivenu centarsku poziciju, imali smo problem s spoljnih igrača. Došla utakmica sa Velikom Britanijom, gde su nam centri otišli, ali su nam se pojavili spoljni igrači. Sad vi gledate kako da postavite taktiku, kako da uigrate igrače, da ne zaboravimo o tome, protivnici su oni koji igraju već duže vremena zajedno i koji se dosta dobro poznaju, sa jednim specifičnim načinom igranja i mislim da smo imali stvarno
u ovim kvalifikacijama, da tako kažem, timove koji su imali neku drugačiju boju, imali neki drugačiji ukus, neku drugačiju hemiju, to je bilo teško. Nama je najlakše po znacima navode bilo da se adaptiramo protiv Turske i Grčke. Objektivno gledano, to su dve najjače ekipe s kojima smo se mi susreli, bar po onom FIBA rankingu, a ispalo na kraju da je Letonija tu najuspešnija ekipa. Da, i malo smo se više pribojavali Belgije nego što smo se bojali Grčke ili Turske. Pa dobro, to je onaj čuveni fenomen niškog svetla i vrućinu Nišu kroz koji smo prošli. I mi smo preživjeli, da se, što je Srbija preživjela. Da se ne vraćamo na to, i to opet neki stice okolnosti, yes. Mislim, to je... Da. Znači, dosta stvari se dešavalo nepredvidivih i bilo je teško to sve uklopiti, odnosno biti spreman za njih. To je ono što se po prvi put ojavljuje i sigurno da elaborati koji su se radili, a pretpostavljam da su se radili, koji stoje u Savezu u odnosu na svetsko prvenstvo 19. na evropsko kvalifikacije 21. na svetsko koje sad trajavljamo 23. su od neprocenjive vrednosti za neki period koji dolazi u nekom usmeravanju i pravljanju neke generalne politike i sastavljanja, po znacima navodno, nekog i B tima, da mi znamo kako da odreagujemo i da budemo spremni. Ja se iskreno nadam da ste u pravu sa tim poslednjim što ste rekli, ali da se vratimo na ove kvalifikacije, ne samo kada je reč o Srbiji. Bilo je tu senzacionalnih pobeda ili u slučaju Srbije senzacionalnih poraza, jel, od ekipa od kojih možda to nismo očekivali. U nekom smislu postoji sad to neko, ajde da kažem, mišljenje popularno, gde su se uslovno rečeno manje košarkaške nacije i selekcije bolje snašlo u ovom sistemu kvalifikacije ili im je više legao nego, eto, Grčkoj, Turskoj ili Srbiji. Kako je vaše mišljenje po tom pitanju, je li to uopšte tačno, možemo tako da zaokružimo tu priču i u čemu su te manje nacije tražile svoju šansu u ovim kvalifikacijama? Pa ja bih rekao, ja bih krenuo od ovog poslednjeg. Oni su tražili svoju šansu, jednu uigranosti i mogućnosti da uvijek izvedu najbolje ekipe. Upravo zbog toga, sa respektom reprezentacije koje su imali jednog ili dva igrača koji su bili u NBA-u, reprezentacije poput jedne Belgije, reprezentacije poput jedne Letonije, da ne govorim na recimo nekog Islanda koji je za malo se kvalifikovao, Gruzije, su imale ekipe, su i u stvari bile sastavljene od igrača koji će igraju dugo godina zajedno, u jednom određenom sistemu, imaju određene lige, određene takmičenja, imaju jasan program kako da se pripremi, u kom sastavu se pojavi. Sa druge strane, velikih hendikepa ovih velikih zemalja, ne računajući tu Španiju koja je najpripremljenija izašla na to, i Francusku koja ima veliki fond igrača, ostale reprezentacije su, eto, da tako kažemo, su se dopunjavale. Možda je tu najbliže ovoj prvoj grupi koje smo pričali bila Italija, jer ona nije mnogo imala igrača, ali mi koji smo bazirali igru na igračima iz Eurolige, mi koji smo bazirali igru na igračima iz NBA, su imali te probleme. I to je ono što se i nametalo, taj konflikt kalendara, odnosno konflikt utakmica, datuma, igranju isto vreme, malog razmaka iz utakmice. Utakmicu se i pokazao na ovim slučajima nezapamćenim, da govorim je primjer Šengelije koji je igrao utakmicu za reprezentaciju Gruzije, posle utakmice se vratio u Bolonju, znači leto ispili se za Bolonju privatnim avionom, znači mora negde da sleti jer to je distanca malo veća da može da se sa manjim avionom stigne iz jednog cuga. Odigra utakmicu tamo i odmah posle utakmice se vrati nazad, igra ponovo za reprezentaciju Gruzije. Takvi slučaji, ne da Bože se nešto desi, mislim, to je dosta riskantno. I takvi slučajevi treba da bude jedna opomena svima, i jednoj i drugoj strani, znači Euroligi i FIBA, ja mislim da smo mi na dobrom putu da se taj, već neko pomeranje malo, jedan dan posla i tako dalje, su neki pozitivni znaci da, i zbog, mislim da će veliku ulogu u tom kalendaru, sad sam prešao na drugu fazu odgovora, da će Unija igrača biti ta koja će kazati, čekajte, pa ne možemo mi da igramo pet utakmica u 7 dana. Ne može se desiti da Jan Capazzo leti za Marder Platu, igra dve utakmice, vrati se ovde, od 7 dana provede 5 dana na putu, pa se onda vrati da igra za Crvenu zvezdu i očekuje se njega da bude isti kao što je bio pred Denedljer. A čini mi se da ta Unija igrača Euroligi nije bila toliko glasna do sada. Mislite da će tu nešto promeniti? Možda je moj utisak pogrešan. Pa ja mislim da oni ulaze u jednu fazu. Ono što sam ja shvatio i video Borović jednom prilikom u Parizu kad je bio ovaj NBA vikend gde su igrali Chicago i Detroit, gde sam video i predstavnike udruženja Evropske lige
da polako ta unija igrača Eurolige poprima obrise unije igrača NBA-a. U smislu određene organizovanosti prava, broja dana treniranja, sate treniranja, angažovanja i tako bliže i tako dalje. Mislim da će to isto doprineti, jer ipak i igrači su najvažniji faktor u svemu ovom. Mi ovo sve što pričamo sa igračima, ne pričamo o trenerima, ne pričamo o predsjednicima klubova, ne pričamo o ljudima koji organizuju takmičenja FIBA i Euroligu. Mada je bilo i trenera koji su jedva stizali na svoje letove, moram da kažem. Pa jeste, bilo i toga i bilo je oni koji nisu odlazili na jednu utakmicu pa se na drugu vraćali. Mislim da svi treba da radimo u interesu košarke. Mislim da oni, mi sa strane ovako, da tako kažemo, popularizujući igru na pozitivan način, ne iznoseći probleme koje možemo gurnemo ispod tehnika možemo gurnemo jedan put, ne možemo gurnemo 5-6 puta, onda to već postoji nagomilani problemi koji izazivaju možda i dalekosežne posljedice u nekom dužem vremenskom periodu. E sad, samo još malo da se vratimo na tu Belgiju, nesrećnu ili za njih srećnu u tom trenutku. Sjećam se da smo u tom studiju nakon utakmice, kad se stvarno odigrala utakmica, razgovarali o tom, prvo nismo očekivali da će se takav ishod biti, pa smo možda i priču malo bazirali drugačije, ali sjećam se da smo insistirali na rečenici Srbija sada mora da dobije svaku utakmicu do kraja kvalifikacija, više nema prava na grešku i tako dalje. Međutim, desila se ta jedna, ajde da kažemo, greška protiv Grčke, iako je u tom trenutku i dalje ostala ta Velika Britanija kao posljednja karta za Mundo Basket. Kako sad gledate na taj poraz? Ajde, malo smo, vjerojatno su se i strasti malo smirile. U odnosu na trenutku strasti su se smirile, ali ja jesam strastven, ali nisam ono vatren, da tako kažem, u smislu toga da i od pobjede i od poraza pravimo pitanje života, smrti. Naravno. Što većina navijača, gledalaca priželjkuje, ali dobro, mislim, ja ne mogu da se menjam. U kasnom sam periodu bi se menjao. Ono što je na mene ostavilo utisak, kada se sve to završilo, jeste da smo mi porazom od Belgije super prošli. Sad neko će kazati, izgubili Belgije, kako smo super prošli? Pa zato što smo mi dobili poziciju i situaciju da igramo sa najboljim timom protiv najtežih protivnika. Protiv Turske u Turskoj i protiv Grčke u Beogradu. Da je bila drugačija situacija, odnosno da smo se mi zarotirali sa Belgijom, bio bi drugačiji raspored. Znači, jedno od te dve utakmice bi igrali protiv reprezentacije Velike Britanije, koja nam uopšte nije bila potrebna za odmeravanje u tom smislu. I ono što je onda se reflektovalo i na reprezentaciju Belgije jeste ta utakmica u kojoj se oni igrali sa Grčkom, izgubili kod kući i nam omogućili da mi izađemo iz ove konstatacije da treba dobijemo sve utakmice. Svaku utakmicu, tako je. I normalno, izaverovati je i reprezentacija Grčke da se nije kvalifikovala i ona bi izašla sa nekim verovatno jačim timom u tu utakmicu od ovoga što su izveli. Oni su se kvalifikovali upravo tom pobedom. Oni ne bi igrali protiv Belgije tu utakmicu koju su dobili, već verovatno igrali protiv nas, ali to bi onda bilo u novembru, ne bi bilo u tom rasporedu. Znači, nekako su se kockice, karte, da kažemo, promešale i nama su aduti ostali u rukama za dve bitne utakmice koje smo imali, plus računajući ove kvalifikacije, ono se prvi deo evropskog prvenstva koji je bio dosta dobar test i uvod za ovu celu ekipu i za sve ono što se dešava. Da ne govorimo o povređenim igračima, da ne govorimo o stvarima... O evropskom prvenstvu koje se igralo u sred kvalifikacije. Jeste, u sve kvalifikacije. Ali dobro, to evropsko prvenstvo je izmešteno. Mislim, ne možemo kažemo sada neko namjerno to uradio. Da, bilo je u tom trenutku baš protiv utakmice protiv Grčke u Beogradu. Čudno, jer su par dana nakon toga putovali već na taj Eurobasket. Jeste. Tako da mislim, ta utakmica protiv Belgije, ma koliko u tom trenutku delovalo poražavajući, mi nismo mogli da gledamo, mi smo znali protiv koga ćemo da igramo. Mi smo mogli da pretpostavimo protiv koga ćemo da igramo, ali donela mi je to tu pozitivnu stvar da vrlo je bitan bio taj početak da smo mi dobili te prve dve utakmice, pa posle je naišla i Velika Britanija, pa se tu nadoveze jedan niz od četiri utakmice koje smo dobili, petu smo izgubili od Grčke i šestu smo dobili Veliku Britaniju i zaokružili jedan krug koji nam je bio potreban da se kvalifikujemo. Mislim, glupo je nas porediti sa nekim reprezentacijama kao što je, na primjer, Gruzija. Gruzija je reprezentacija koja je dosta poznata, priznata i uvek u nekom vrhu evropske košarke, govorimo 12-16 ekipa.
Njima je falilo 6 sekundi da ispadnu kod kuće. Izgubili su od reprezentacije Islanda. Znači, dešavale su se te senzacije. Sa druge strane, ako pogledamo našu grupu, i reprezentacija Turske je imala neverovatnu sreću i priliku, zato što je njihovoj grupi u prvom delu, mi te zaboravimo, bila Belorusija. Mm-hmm. Pa su ti rezultati izbrisani. Pa su izbrisani naši rezultati protiv reprezentacije Slovačke. Za razliku od drugih grupa, sem grupe gde je bila Rusija, gde su i oni bili izbrisani, ali eto, u tom prvom delu, ako kažemo prvo krug kvalifikacija je svetsko prvenstvo, ta Velika Britanija, koju mi smatramo ono kao zemljom fudbala, je pobedila Grčku. Da. U prvom kolu. Tako da, mislim, vrlo specifične okolnosti diktiraju šta će se desiti, odnosno šta se desilo i kakav je rezultat ispao na kraju. Tako da mislim i da ova utakmica s Belgijom u Nišu koja je bila je ostaće upamćena po mnogim stvarima. Da, treba uvek malo vremena da prođe sa vremenske distance, druge je drugačije kad pogledate. Da. Još malo ćemo o kvalifikacijama. Imali za vas nekog iznenađenja ovih kvalifikacija, nekog koga možda niste očekivali na Mundo Basketu, ko vam je bio interesantna na to? Košarkaška priča, imali smo par afričkih onako pričica koje da, su stigle. Afrički, da, afrički piče u svakom slučaju, za mene je Dominikanska republika, ne bi se osvetao na Evropu jer to smo da, već malo observirali. Dominikanska republika je njihova plasman ispred Argentine, za mene iznenađenje, pogotovo što se ta utakmica igrala sad, u februaru mesecu, znači nije se igrala u toku leta, možemo kažem, ali ima neke igrače koji su u NBA-u, gde je Argentina igrala gotovo kompletna sve, bez Vildose, kod kuće, gde je protivnički trener bio bivši trener reprezentacije Argentine, znači inspiracije koliko hoćete, ali izgleda sa druge strane, i to se desilo, da jedan Lapravitola promaši dva slobodna bacanja, mislim, to je košarka. I zato mislim da ne znam ja koliko će u tim, po znacima navode, nerazvijenim zemljama da se košarka razvije posle ovog svetskog prvenstva i koliko će oni biti kompetitivni na svetskom prvenstvu u zavisnosti igrača, da, sistema, igre, na kraju žreba. Ali evidentno je da u Africi je ekspanzija košarke i to je ono što bi trebalo isto da obratimo pažnju, jer samim tim što se formirao BAL, taj Basketball African League ili Košarkaška liga Afrike, govori o tome i da je tu ušao NBA s velikim kapitalom, da oni vide šansu na širenju tržišta i samim tim na proizvodnji igrača koji će posle toga biti sposoban da igraju za te reprezentacije. Da. Tako da neke male zemlje, kao što su, mislim da se zove Južni Sudan. Južni Sudan, da. Da, su se plasirale. Opet Deng je tamo selektor, tako da, i tu ima nekog uticaja. Da, ima uticaja, ima uticaja i košarka se, da kažemo, podiže na tim kontinentima finansijski. Teško će se za sada pokriti infrastrukturalno, znači da će biti dvorane, imaju oni, ali to je još uvek nijedno obdrženo nivo, ali treba će vremena, ali sa upravo sa tim igračima koji će regrutovati iz tih liga ili eventualno iz koleđa, pa ih vraćati, pa posle je prebacivati NBA i reprezentacija će dobiti određenu težinu. I onda će sigurno biti interesantnije i neće se uvek gledati između tri kontinenta, Južno-Severne Amerike i Evrope. Pitanje prvaka, odnosno pitanje ekipa koje će biti među prvih pet. Dobro, vratit ćemo se po potrebi na kvalifikacije, ali bih voljela polako da idemo kao meni lično zanimljivijem delu razgovora koji će biti apsolutno o vama. Ali pre toga, sada ste u ovom medijskom delu košarke i trenutno da pričamo i inače kada je reč o angažmanu na sport klubu, bavite se još tu i drugim stvarima u košarci, ali konkretno me zanima koliko vam prija ovaj moment medijski i pred kamerama i u komentatorskim kabinama. To je bolje pitanje za gledalce, koliko ja njima prijam, mislim. Pa rekla bih da, dugo ste već u tome. Pa jesam, da, kroz razne oblike, ja sam to radio, počeo od svetskog prvenstva 1994. godine u Kanadi. I onda se to postepeno nadovezivalo shodno mojim obavezama i onome što sam radio. Pa prijem je zato što mislim da je moja uloga vrlo specifična. Ja pokušavam da je napravim specifičnom, da približim gledalcima košarkašku igru. Znači, ja nisam onaj koji će da ocenjuje šta je trener radio pogrešno i loše, da li ova igra treba da igra na toj poziciji. Mislim, to je neka druga vrsta priče. Mislim da svaka utakmica treba bude košarkaška utakmica, jedan
jedna pozitivna stvar za one koji gledaju da je ponovo gledaju. A ne da kažu promenit ću kanal, gledat ću neku seriju ili neću gledam utakmicu. To onda gubimo gledalce. Ja sam ranije pričao da čisto digresije radi i kada pravite jednu određenu selekciju, to sam naučio od pokojnog Brane Rajačića koji je bio naš legendarni trener. Ovi mlađe generacije ga i ne znaju, ali bio je pomoćnik Mirku Novoselu u akcijama zvanim Evropsko prvenstvo u Badeloni, prve naše zlatne medalje, bio trener OKK Beograd. On je nama bio mentor jedno vreme u Zvezdi i rekao je, nemojte nikada da najurite svu decu. Znači, toj trojici kažete da dođe za mesec dana, pa ako ti trojice dođu dvojice, to dvojice kažete da dođe za nedelje. Pa ako dođe za nedelje, vidim da angažujete da rade zapisnik, da rade ovo, da ono, možda neki njih bude trener. Šta je bitno? Da ostanu u košarci. I košarka je dobila nešto. Tako je. I sa druge strane, sutra kad postanu ljudi, kad budu neki funkcioneri, oni će voliti taj sport. Neće ga mrziti. Zato mislim da je uloga približavanja jednostavnim jezikom. Jednostavnim jezikom mnogo bitno običnim ljudima. Jer mene su i par puta iznenadili kad sam bio u Pragu, u metrou, na utakmici Euroligi u publici su mi prišli ljudi i rekli, jo, hvala vam, ovo mnogo nam znači, približavam igru i tako da, ljudi koji ja ne znam. I mislim da mi je tu u stvari najveći stimulans da svaki put pokušam da nađem nešto novo. U zavisnosti od sadržaja igre koje ima. Znači da se uhvatimo za neki detalj ili za dve, tri situacije i da to probamo da analiziramo na jedan način koji je pristupan onima koji gledaju, koji nisu profesionalno angažovani. Jer mislim, mi imamo 6-7 miliona stanovnika, ako košarku gleda 2-3 miliona reprezentaciju, sigurno nema ni 200.000 koji se bavili košarkom. A kod nas svi vrlo dobro poznaju košarku. Znači, poznavanje košarke, ali poznavanje same igre, i praćenje utakmice su dve odvojene stvari. I ovo je gledam da ljudi koji od toga zavise život, kao i vi koji se posvećeni komentatori, da ja ne ulazim u rasprave, da uzimam vama posao, ono što vi treba da kažete, da bi se ja nametnuo svojim znanjem. Mislim da sam u toj prednosti, zato što ne želim ni da budem selektor, ni trener, niti želim da pokažem koliko znam. Želim samo pomoći. Koje su situacije najspecifičnije kada pokušavate da što prostijim jezikom, a upravo smo o tom jeziku pričali malo i neformalno pre nego smo ušli u snimanje, kada baš želite da dočarate to i ja kažem često i moje mami koja trenutno nešto tamo drugo radi po kući, ali ipak čuje tu utakmicu koja ide na televiziji pa će se možda okrenuti i pogledati tu situaciju. Je li imate neke te najspecifičnije momente ili primere koje možete da... Pa znate šta, ja moram kažem iskreno jednu stvar. Po prvi put sam na sport klubu radio prenose iz studija, odnosno iz OFA, kako to kažete. Iz kabine, da. Iz kabine, jeste. I to je veliki izazov. Veliki izazov zbog toga što kad radim utakmice uživo, kada su iz Beograda, ali bilo je dosta polovina utakmice bila iz inostranstva, vi nemate dovoljno dobru informaciju da biste u datom trenutku skrenuli pažnju gledaocu. I mislim da je to za mene bio jedan hendikep koji mi je stvarao problem da ja sagledam situaciju na osnovu iskustva, a ne na tog momenta, jer u datom momentu ja nemam dovoljno informacije da bi mogu da kažem, kao što je bila situacija konkretno sa vašim kolegom Ilijom Kovačićem, radio utakmicu sa Grčkom u poslednju. I pošto smo bili u OFU, ja sam se već spremao nešto da odradim, nisam verovao da će da dođe do tog zadnjeg šuta, ja sam ga samo čuo. I rekao sam, ja mislim da nije koš, što je greška moja, velika, ali Ilija bio tu koji je odmah podržao ispravnu odluku. Uvijek ima prostora za ispravu. Tako je, da. Nisam demantovao, nisam rekao, ne, ja sam u pravu, ti nisi u pravu. Već taj nedostatak, mislim da vi to radite, bili ste i na svetskom prvenstvu, nije isto kad radite svetsko prvenstvo iz Australije i kad radite svetsko prvenstvo iz bulevara Zorana Đinđića. Da, apsolutno. I mislim da je to najveći problem. I da je to problem generalno u većini slučajeva prenosa utakmica. Ne znam zašto je do toga došlo, govorim o košarci, ali taj rad iz studija na matricu, da tako kažem. Na sliku samo iz hale. Samo na sliku, bez podataka, nas dovodi do toga da u nekim situacijama uvek se desi neka prva situacija u posljednjem trenutku. I vi ne znate šta se dešava. Zato što vi pratite kameru, isto kao i onaj koji gleda preko televizije.
Isto ste obavešteni. A kamera ne prati sudiju, vi ne znate koju odluku doneo i onda možete samo nagađati. I najgora stvar je kada je muk i kada se ne zna šta se desilo i kada je tišina. To znači da ni jedna ni druga strana ne zna šta da kaže. Ovo je idealan moment da kažemo i gledalcima da nekad zaista kamera ne prati, prvo ne prati te detalje koje mi možemo da vidimo u hali, ali često, ne znam da vam se verovatno jeste dešavalo, da ili traje ponovljeni snimak, a nešto se već dogodilo na izvođenju lopte ili nečem drugom, pa mi to nismo stigli da vidimo. Ako niste u dvorani, onda ne možete da imate to ekstra znanje koje bi možda trebalo gledalcima. Pa evo, imali ste primjer. Imali smo primjer ove zadnje utakmice pred reprezentacije Velike Britanije. Ilija Kovačić i ja smo sedeli na tom našem mestu u ćošku pored terena, preko puta naše klupe, ispod koša. I desilo se da je reprezentativac Velike Britanije izašao u aut, sa loptom iz auta dao koš. To je bilo ispred nas, mi smo videli. Kamera, ne znam da li je to prikazala, možda u ponovljenom na našu konstataciju, ali evo vam primer Eurolige i utakmice Crvena zvezda Barcelona. Da. Mirotić. Iako je bio prenos, mislim, bili su komentatori živi na mjestu. I sada, situacija je kad vi odete recimo u neku Atinu i u dvorani ste i vidite da li je dvorana puna, nije puna, ko dolazi, ne dolazi, u situaciji na terenu, da li je lopta trebala da ode levo, nije otišla, kamera prati total. Kako je odreagovao igrač koji nije primio loptu? Da li on sljedeći put kada primi loptu će odmah da šutne bez obzira u kakvoj je poziciji? To su stvari koje daje živa slika, odnosno. Često se ne vidi reakcija, recimo, klupe koje dobije tehničku. Tako je. Pa ni ne znamo koje dobije. Ne znate koje dobije, da. Tako je. Dobro, ima tu još situacija. To mi je najveći, da kažem, najveći izazov bio. Izazov bio, da. Kada ste počinjali da radite taj posao, ne pretpostavljam, sigurno je bilo mnogo drugačije. Pričat ćemo o tome posebno, ali zanima me još ova stavka pojednostavljenog, jednostavnog, prostog jezika, srpskog pre svega, koje sve manje koristimo, čini mi se, u prenosima, ne samo košarkaških utakmica, ali da sad govorimo o našem ovom sportu, pa da se zadržimo na njemu. Ako neko poznaje sve te stručne termine i na engleskom i možda i na drugim jezicima, to ste vi, ali ih ne koristite, čini mi se, ne nikako, ali svaki put kada možete da ih izbjegnete, čini mi se da ih izbjegavate. Znate što, ima ona floskula, govori srpski, da te svi razumiju. Svi razumiju, da. Ja se trudim tako, zato što i na fakultetu, mislim, u nekoj svojoj edukaciji sam imao stvarno izuzetnu sreću, moram da kažem, da kada sam počinjao, prvi mentor bio Mijan Ranko Žeravica. Kada sam upisao treću godinu na fakulteta, košarku mi je predavao Alca Nikolić. I jezik kojim su oni govorili je bio jezik koji je bio svima razumljiv. Jer ne možete vi i studentima na fakultetu, nisu svi opredeljeni za košarku, to su bili opšte smerovi, tada je fakultet za fizičku kulturu bio opšte, nije bilo specijalizacije po sportovima. Da se izražavate na način na koji uzak krug ljudi koji su specijalizovani mogu da razumeju. Mislim da košarka još uvijek nije prešla na IT jezik. I da korišćenje tih termina ubrzava komentarisanje, to je sigurno, ali smanjuje draž opisivanje određene situacije za obične ljude. Čuveni pick and roll, drop in, pop out, left elbow. Ma mislim, termini. Termini. I mene, dosta me je onako, ja sam preko 40 godina u košarci, možda sam stara škola, ja sam ona škola koja je učila od onih koji su bili vrhunski. Pomalo mi iritiraju izrazi koji se ubacuju iz našeg jezika, koji apsolutno ne odgovaraju situaciji na terenu. Znači, da li treba mi da koristimo termin za nekoga koji je postigao koš iz velike daljine da je šutno sa parkinga? Šta to znači vašoj majci da je neko šutno sa parkinga? Da. Sad idemo u drugi ovaj ekstrem, da van stručnog nego... Da, ili da kažu izmakao mu je stolicu. Pa šta to znači? Ako nekom izmaknete stolicu, imali smo primjer u Trsteniku, u onoj srednjoj školi, izašao je skandal, izmaknuta stolica. Ili da vam neko otvori livadu. Vi sada da pitate u definiciji reč livada, šta znači? 90% naših do 18 godina ne mogu da vam daju tračno objašnjenje. Jer se ta reč ne koristi. Da, koristi se samo u ovom njihovom basketaškom, verovatno. Znam, ali javni servis je javni servis. Vi morate da budete okrenuti svima, a ne onima koji igraju košarku. Ako će igrati, onda da napravimo kanal samo o košarci i onda
je to jasno, da nema tu nikakvih dilema. To je moje mišljenje, ja se držim toga i zbog toga pokušavam da na jednostavniji materinji jezik opišem situaciju u datom trenutku, da mi ljudima objasnio zašto se nešto desilo i zašto se nije desilo. A ne da bi ja pokazao da ja to znam, a da oni tamo što je trebao da uredi nije uradio. To je različno polazište gledanja na stvari. I verovatno godine života i iskustva, aj kažem. E sad, ta NBA-izacija ove evropske košarke se ne dešava samo u tom jezičkom smislu, već i o ovom medijskom, i pričali smo i o tome vi, ja, ne pred kamerama, već neformalno, uzimanje izjava na poluvremenu, pa sve češće ljutnje trenera i tako dalje, poraženih trenera na kraju utakmice. Zatim, bilo je jedno vreme i ulazak u slačionicu, čini mi se, nakon utakmice, pa smo to sa ovom koronom otpisali iz tih protokola i pravilnika. Kako vam se to čini? Je li evropska košarka podneblje za to i hoće li se to uslovno rečeno primiti ovde ili ne? Pa primit će se sigurno. Primit će sigurno zato što je evropska košarka sve više i više amerikanizirana. Mislim da je amerikanizirana na jedan pametan način na strane NBA-a. Na to mislim kada kažem amerikanizirane. Ne mislim na high school-ove, college, odnosno srednje škole, fakultete. Zbog toga što je ušla u strukture osnovne škole, 5. i 6. razred, deca 10, 11, 12 godina, veoma pametno, simulirajući timove, simulirajući takmičenja. I mi smo prihvatili to kao i svi ostali, a ranije smo mi imali neko takmičenje koje se zvalo, nije bilo neko, zvali su se Novci košarkaši. Da je to bio veliki ponos i čast igrati za osnovnu školu i svi su hteli iz tih takmičenja, da ne govorimo ti moje ulice. Nema sad potrebe više za takmičenje, međutim, što hoću ja kažem, ja se uvijek držim onoga da nijedna kopija nije verna originalu. Znači, neke stvari mogu da se implementiraju, ali ne treba sve da se implementiraju. Ono što mene trenutno plaši najviše što se tiče evropske košarke je veliki broj američkih igrača u timovima Euroligije. Veliki broj, u globalnom procesu. I danas sam u novinama pročitao jednu interesantnu konstataciju gospodina koji je zadužen za razvoj fudbala u Engleskoj federaciji, koji je dao izjavu da i pored toga što je Engleska Brexitom izašla iz Evropske unije, broj engleskih igrača koji igra u najkvalitetnije lige se smanjuje. Sa Bosmanovim pravilom. Znači, govorimo, ovo je fudbal. Ovo je Evropa. Za sada Amerika nije tako dobra u fudbalu, pa da se uvoze igrači odande. Čak i u suprotnom pravcu ide mnogo bolje. Ali, kada vi imate veći broj igrača koji dolaze iz Amerike, oni donose svoju kulturu, ne samo životnu, već donose i sportsku. Vi se adaptirate prema tome i stilom igre polako se približavate onome što se igra s one strane. Ali, onda se postavlja jedno vrlo interesantno pitanje, koliko evropski igrači uz takav način rade igre mogu da napredu. U ovom sistemu sa velikim brojem utakmica, sa velikim brojem putovanja, sa malim prostorom za individualni rad i za malim prostorom za dobijanje prilike i šanse da napredu. I onda se tu napravi jedan mostić, onako mali, nekoga i preskoči jer je mnogo mali, a to je sa 18-19 odem u NBA. Budem draftovan i onda dao sam prva runda, druga runda, nije bitno. Zadovoljili smo one sve apetite finansijske i ekonomske koji su opravdani. E, nisam još spreman, igraću razvojnu ligu. I čekati svoju priliku, doživjeti, ne doživjeti, vratiti se. Mnogi su se vratili, što je pozitivno da su se vratili. Za Evropu, da. Za Evropu, jeste. Ali kažem, znate kako, kada je jedna ekipa kao što je Efes Pilsen, nema nijednog turskog igrača u ekipe koji igra Euroligu. To je zabrinjavajući za tursku košarku. Rezultat je jednako, nisu se kvalifikovali za svetsko prvenstvo. Ja bih volao da ne budemo mi Turska. Verujem da nećemo biti Turska nikada. Jer gro igrača koji igra u turskim klubovima domaćih ne igra ni u Fenerbahčeju, ni u Efesu.
Da, kada je reč o upravo o tom uticaju američke košarke na Evropu i uzeli ste Efes kao primjer, ali da govorimo sad i o svim tim evropskim klubovima koji igraju na najvišem nivou, nekako meni makar se čini da su pokušaji da se to uvede i ti medijski načini i možda ima tu sad nekih i sistema rada, da ja ne ulazim u to, to vi bolje znate, ali mi se čini da nikako nije implementirano do kraja i da smo negde ostali ipak na ovom evropskom načinu rada, da smo se malo prebacili na ovaj američki. Kako vama izgleda? Ili uopšte treba ići u samo jednom smeru ili treba kombinovati? Kako se to završi na kraju za igrače i trenere? Pa da, ali opet sve zavisi kakav ti imate. Ako imate tim od 12 Amerikanaca, pa ne možete vi da učite sada evropskom sistemu igranja košarke. Znači, vi morate nešto adaptivno da uradite da bi oni bili kompatibilni između sebe i da biste imali rezultat. Ako opet imate kombinaciju, mislim, ranije je bilo pravilo, ne možete imati više od dva Amerikanca pre 30-40 godina. Sada će doći pravilo da morate da imate najviše dva Evropljana u timu. Mislim da je to izjednačavanje ekonomsko-kulturološke došlo i reflektovalo se na sport i mi od toga ne možemo pobegnemo. Međutim, ja mislim da mi u selekciji tih igrača i u svemu onome što dovodimo odande, možemo malo ipak da kažemo da proberemo između jabuka i krušaka, odnosno da vidimo one koje su već malo sazrele, da ih ne diramo, već one koje su zelene, da probamo da napravimo. I ranije Evropa bila ta koja je bila izuzetno dobra baza za igrače iz Amerike koji nisu prošli NBA, pa su iz evropskih košarke otišli u NBA. I to je, da ne govorim, Ginobili, primjer, na primjer. Od igrača koji je otišao iz Evrope, Ameriku napravio karijeru. U sadašnjoj situaciji mi ćemo imati ovog jednog Francuza, Vambanjamu, koji će sigurno biti, ali to su retki slučaj, Jokić, Dončić, Adetokumbo, ali nešto mora i ovde da ostane. Ja sam jednom kolegi rekao, ajde napiši, vašem kolegi, ajde napiši kako je bila situacija u Evropi, a kako je bila situacija u NBA-u, da mi vratimo iz Evrope ove Amerikanci u NBA, a da oni nama iz NBA vrate ove evropske igrače. Da. Mislim da bi tu možda dobili pravi odgovor. Gde smo mi sada, a gde bi mogli da budemo? Razmišljala sam pre ovog razgovora da li treba da pitam za Vembanjamu i sad ste mi dali odličan šlagvort, ali ćemo se vratiti na ovu temu. Projektovanje pikova i tako dalje, gde će on biti, kakav će biti, u kojoj će ekipi igrati, kako će se snaći sa svim tim momcima i na trenizima i na utakmicama. I nedavno je Charles Barkley u emisiji svojoj rekao za njega, ali ja ljudi vama ne mogu sada ništa da kažem o njemu dok ga ne vidim kako igra sa ovim ljudima koji ga čekaju u NBA ligi. Spominjala se i ta utakmica Francuske protiv Češke, gde je on bio odličan i on je, Barkley je rekao baš da ne mogu zaista da ga cenim po tome, po igri protiv Češke i čekam ga da dođe u NBA ligu. Insistiralo se od njega da nekako izgovori tu rečenicu da će on biti novi Michael Jordan i on je ponovo rekao, imao je argumenti za to, rekavši da, ali mi 40 godina najavljujemo novog Michaela Jordana i nikako ga ne dobijamo. Šta za vas lično, kako je vaše mišljenje o njemu kao igraču? Šta za vas uopšte znače i te projekcije, analize i planovi za njega? I u koliko posto slučajeva se to obistini sve, a koliko ne? Pa znate šta, do sada su pravila pokazala da mnogo igrača koji su bili draftovani kao broj 1 nisu napravili blistave karijere. Ja se sećam, radeći u Sixersima, znači govorim iz svog iskustva, dva igrača koji su bili prvi, to je Markel Fultz i Ben Simmons. Oni su bili prvi pikovi, jedan iz Australije, drugi Amerikanac. Jedan i drugi su promenili klubove, napravili pauzu od tog momenta kad su draftovali i jednostavno nisu eksplodirali. Znači, sada pričamo, ova dva igrača su bila u Americi, sada pričamo o jednom igraču koji treba dođi iz Francuske, potpuno drugačija kultura, potpuno drugačiji način gledanja na košarku, jedan veliki period adaptacije treba. A ono što je mene najviše brinuo u takvoj situaciji, Vambanjama je suviše mlad, on je 2004. godišnje, znači ima 18 godina. Da bilo kog 18-godišnjaka bacite pod ta svetla, ogroma svetla reflektora koje ga očekuju u NBA-u i to po znacijem navoda, kažemo, ludilo koje se dešava tih dve nedelje, 10 dana, 7 dana pre kampanje, marketinške, potpisivanje ugovora, da ne kažemo toga, šinje odela, odlaženje, gostovanje određenim emisijama, to je izuzetno teško. To je izuzetno teško sve to podneti, gotovo nemoguće za nekog koji ima 18 godina.
Mislim da Pariz i ekipa u kojoj on igra je njemu pružila izvanrednu mogućnost, da zbog toga i on i otišao iz... To je, mislite da je taj potez bio ispravan, jesu? Taj potez je bio više nego ispravan njegove agencije, odnosno ljudi koji brinu o njemu. Upravo zbog toga što se to nekako poklopilo sa timom u koji je on ušao. Znači onda je otišao u Monako. Ne bi imao tu rolu, zato što je tim potpuno drugačije koncipiran, da je u Asvelu nije dobio tu priliku i Asvel, verovatno su ovi iz agencije videli, imali su dva igrača ranije, Teo Maledon, Štrazel, Štrazel još nije, Štrazel je bio recimo perspektivniji u svim tim listama od Maledona, Maledon je draftovan i ostaje u Americi, međutim smatralo se, čak su okrivili i trenera, da nije dovoljno forsirao Maledona da bude više nego što je bio, pa i otišao u drugu ekipu. E sad, koju ekipu će da ode? Po ovom sadašnjem rasporedu velike šanse, broju kuglica, najviše šanse imaju Houston i San Antonio. Možda ispadne neka treća, četvrta ekipa. Navodim primer, jedne godine na draftu je Minnesota od prvih sedam pikova imala pet. Nisu napravili šampionsku ekipu. Znači, mnogo tu stvari treba da bude. Znači, njegova individualna adaptivnost, adaptivnost ekipe, trenera, verovanje u te stvari, njegova nadgradnja. Mislim da je lakše sada igračima koji dolaze iz Evrope sa tog fizičkog aspeta ako igraju na spoljnim pozicijama, jer ono pravilo koje su u NBA uveli, sloboda kretanja, oni su rekli freedom of movement, da nemate pravo kontakta sa igračem koji ima loptu, daje dosta prostora igračima koji su kreativci i koji imaju dobar šut sa odstojanja, da budu efikasni i efektni. Ja mislim da će se on tu dobro snaći. Međutim, kažem, mi govorimo o nekoj njegovoj perspektivi i njegovom usponu, njegovom projektu da bude neki budući ekstra as. To je sve normalno, kao što je rekao Charles Barkley, ne treba ja mnogo da pametujem, znamo više od mene, ima iskustva milion puta veće, ali samo na osnovu gledanja to su toliko neizvesne stvari. Mislim, sport je nepredvidljiva stvar. Jedan kratak period života i ako ga uključite u to da vam bude profesija ceo život, napravili ste najveću zabludu. I mnogi koji su tako uradili, mnogi su i uspeli, mnogi nisu uspeli, mnogi su ostali socijalni slučajevi zbog nekih povreda, zbog nekih različitih okolnosti, ali vi morate da imate u ovoj situaciji kada je vama njama, dečak od 18 godina, morate da imate strašnu, veliku mašineriju oko sebe koja mora da vodi računa o svim tim stvarima. I da budete spremni vi lično i adaptivni da prihvatite sve te stvari i da se transformišete. Ja se sećam samo, mi smo draftovali Timothy Luavo. Svi ga znaju, naši ljubitelji košarke i on je bio u svih srcima, bio prvi pik i u prvoj rundi je bio 20 i neki, mislim 26, nije više ni bitno. I ja kada sam ga pitao, on je imao 18 godina, već imao već 21 godinu kad je otišao, 20-21. Šta ti fali? On je rekao, meni fale croissani ovde u Philadelphia. Primer radi, najiskreniji. Jedan od kulturoloških stvari. Da, da, da. Sad kažem ja, to je jedna stvar, ovako, čisto što se radi, ali kad vam neko tako istrči sa jednom informacijom, ne kažem ja sad da treba da se napravi nešto da do toga ne dođe, već govorim sa problemima koji se oni svi susreću. I o čemu zapravo razmišljaju, da mi to možda ne znamo. Tako je, tako je. Zvuči kao filmska priča, zaista to, kad mladi momci prolaze to, pa i sad događaju oko drafta i svega što mi opet ne vidimo, verovatno, osim ako nije pred kamerama ovaj deo. Ali da, da se vratimo na ovu priču u Evrope i Amerike. Gde je to gde Evropa greši ili možda ne greši kada je reč o uvođenju tih stvari iz Amerike? Šta mislite? Pa u selekciji stvari. U selekciji stvari je, mislim da treba napraviti selekciju i onda, da tako kažem, adaptivno reagovati. Ne sada preneti sve, pa sada ako oni ulaze u slačionice, ovi ulaze u slačionice, ili ako Jure, trenera posle utakmice, da izjavu. Tačno se zna ko šta ko radi u tom poslu i u određenim situacijama kulturološke su razlike. Kod nas utakmice u Evropi na život i smrt, tamo dobijete utakmicu, sutradan izgubite 30 razlike od istog koga ste pobedili 15. Putovali ste celu noć. Znači, mislim da evropska košarka još uvek ima jedan veći kvalitet, to je timski duh preživljavanja i timski duh pobeđivanja. I ako se to izvuče, ako se to izvuče iz tog konteksta, a može da se izvuče,
onda ćemo doći u situaciju da nećemo više biti tako dobar pandan u nekoj posebnosti i različitosti i u proizvodnji ovakvih igrača potencijalno kao što je Wembanyama, kao što je Jokić, kao što je Doncic, kao što je Adetokumbo, zato što sredina u kojoj su otišli i sredina u kojoj su bili je izvukla sve najkvalitetnije iz njih. Da li im samopouzdanje da sa tim potencijalnom energijom odu tamo, da se predstavlja? Jer ako pogledate sve te igrače koje sam naveo, oni su nastavili da igraju u svom stilu. Nisu se oni promenili, nisu centri postali bekovi, bekovi krila, ovi uskakali sa klupe, zakucavali 10 puta, već su koristili ono što im je, da tako kažemo, matična sredina dala. E sad, počelo je u evropskoj košarci da se provlači to stalno kroz izjave trenera, naročito na konferencijama posle izgubljenih mečeva, moram da kažem. Nismo imali vremena za trening, idemo sa utakmice na utakmicu, naročito kada se igra u poredu i domaće prvenstvo i Evroliga, pa onda najde duplo kolo, ti treninzi više i nisu treninzi, to su neke video analize i tako dalje. Vi ste bili i trener i to u različitim razdobljima i na različitim nivoima. Možete da nam približite šta je to u čemu se danas greši osim kalendara, ajde toga smo nekako i krenuli na početku, uvek tu dođemo do relacije FIBA Evroliga, ali ajde sada da probamo da uđemo u te neke delove svakodnevnog rada sa ekipom, kada uđete u salu svakog dana i treba da provedete neko vreme sa njima, šta kažete igračima, šta radite na tom treningu, koliko vremena ostaje i koje su greške koje pravimo? Pa nemate mnogo prostora za individualni rad. To je najveći problem, jer dosta se gubi u putovanju, dosta se gubi vremena, ne samo vremena, već se dosta gubi energije. Jer svako putovanje odlače određenu energiju. Bez obzira da li vi imali čartere, sad ajde da govorimo o našim klubima, malo se tu situacija, ne malo, drastično se popravila nego što je bila ranije, više se ne spava po čekaonicama i čekaju konekcije na tim velike distance. Košarka je kao i sport postala biznis 21. veka i samo se traže utakmice. Samo se traže utakmice, traže se TV prenosi, traže se marketinška prava. Mislim da jedno zacrtavanje, jedno ograničavanje broja utakmica koje igrači mogu da određene sezone, u određenom delu sezone odigraju u određenom periodu, da je njima prosto. Znači, situacija se promenila. Znači, sad igrači mogu da napreduju jedino leti ako nisu u reprezentativnim takmičenjima i ako imaju individualne trenere, većina njih ima, i posvećuju se i rade stvari koje su im potrebne da budu sposobni za nastavak sezone, sledeću sezonu. Ovaj sam proces sezone sa ovim brojem utakmica apsolutno ograničava bilo kog trenera s bilo kakav individualan rad za ispravanje detalja. Čak i ako imate 2-3 treninga, ti detalji na utakmici ne mora da funkcionišu. Neću sad da, kažem, da ofiram, bio sam na trenizima reprezentacije naše pred utakmicu sa Grčkom i pred utakmicu sa Velikom Britanijom. Konkretno sam vidio određene stvari koje su nacrtane, postavljene i odrađene. Na određenom mestu, šta treba da se uradi. Od toga se nije, to se nije uradilo. Zašto? Pa treba vremenski proces, a ne, vi nemate vremenski proces. Znate, mislim, mi smo igrali protiv reprezentacije Velike Britanije, ja sam verovatno svima poslao doslovno, sam rekao da imaju 3 levoruka igrača koji svi idu u levu stranu. I oni su nama prvih 10-15 napada, nisam ja mudrac, da, ali sam bio prisutan kad im je rečeno da se lopta tera u desnu stranu. E sad, kako vi to da uradite ako imate 45 minuta, 15 minuta, pola sata, putovanje? Sprovede se to da na tebi. Nemoguće, nemoguće. I sada je mnogo, mislim da je uloga mnogo veća igrača u fokusu, pripremi, konsultacijama sa trenerima, nego što je to izvodilo na terenu vremenski nemoguće ponoviti. Da. I doći do određene faze da se kaže to je perfekcija. I vi faktički nemate, vi možete samo u minijaturama nekoga da iznenadite. Vi ne možete sada da drastično promenite neke stvari u ovom rasporedu treninga, zato što nema dovoljna treninga, a postoji period oporavka. Znači, situacija se iz onog perioda ranije totalno promenila. Ranije je bilo 40-50 utakmica. Znalo se ko igra play-off u maju, bye-bye, što kažu, sredina maja. Kreću individualne 7 dana odmora, kreću treninze, individualne neke turneje, uigravanje, ovo ono, jun se završi, jul, avgust krećemo ponovo. Tu se organizuje 10-12 utakmica, vi sada to nemate, to kreće 15. augusta, ako ste s reprezentacijom, vi posle 7 dana
kraju evropskog prvenstva već krećete igrati Euroligu. Euroliga je sa velikim brojem timova, ako budu ovo povećali, kao što pričam, 24, ja se iskreno nadam, će biti dve konferencije, jer ne verujem da će se igrati, ali opet kad sve to sabere, to će biti 46-50 utakmica, imate utakmica, ako je GT1, to je 72-82 je broj koji je u NBA-u u jednom kratkom vremenskom periodu od početka novembra do tamo negde aprila meseca. Ovo jeste malo razvučeno i sad ako tu ubacite reprezentaciju, NBA nema reprezentaciju. I ta putovanja su projektovana zato što je to teško porediti, ali upravo zbog toga mi možemo da prenesemo određene stvari kako oni za 45 minuta organizuju stvari na treningu pred utakmicu, pošto su sinoć igrali već jednu utakmicu. To su neka pozitivna iskustva koja treba da koristi. Kod naše kolege Rade, to u emisiji ste rekli tu rečenicu, da su napravili razliku između igranja i treniranja košarke. Hoćemo malo još o tome da za ove koji su zaboravili među vremenu da ih Pa dobro, to se odnosi na, to se odnosi na one koji počinju se baviti košarkom. I one koji, znači sve do post-juniorskog perioda, znači do 18. godine. Do onih ne uđu u seniorske ekipe, seniorske ekipe je druga priča. Mislim da smo mi kao zemlja, Srbija, napravili jedan veliki iskorak u stranu, umjesto napred, time što smo izjednačili treniranje košarke i igranje košarke. Ranije je bilo, i to će uvek biti, da biste mogli da igrate košarku, morate da je trenirate, ali tako? Ne može sada i u osnovnoj školi da pita je ko igra košarku, pita nastavnik fizkulture da bi napravio ekipu koja će da igra, ali tako? A ne pita ko je igrao košarku da bi igrao košarku ili da bi je trenirao. Moment, metodika, način rada treniranja košarke omogućava da se igra kvalitetna košarka. Ali igranje košarke, znači da podržavamo 5 na 5, nije treniranje košarke. To je samo igranje. Znači mora da se trenira. E sada, mi vrlo često ubacujemo terminologiju treba se radi individualno, mnogo sati i tako dalje. Da, ali metodski usmereno na one stvari koje će vas činiti bolje. Znači, ne mogu svi isto sve da rade, ali elementarna tehnika mora da bude prisutna kod svakog igrača koji dođe sa 14 godina, da igra pionirsku utakmicu. Da zna konkretno da dribla loptu levom rukom, da dribla loptu desnom rukom, da zna pas levom rukom, da zna pas desnom rukom, da zna da da koš ispod koša za početak, da igra odbranu, da zna da igra jedan na jedan. E, za to treba vremena. I to treba trenirati. Ali to ne možete trenirati ako vi postavite taktiku 5 na 5 na pionirskoj utakmici i spremate tu decu da igraju utakmicu kroz taktiku. Ne dobijete ništa. I onda dobijamo jednu hiperprodukciju, jer prvo i nemamo selekciju. Selekcija je uslovljena materijalnim interesom onih koji ih treniraju. I nekim okolnostima još. I nekim okolnostima, ne kvalitetom. Ne govorim generalno, govorim u određenim slučajima, i onda dobijete ono što je kontra od onoga što je rekao Čika Brana Rajač pokojni. Izbacujemo decu s košarke. I onda oni shvataju da znaju košarku, a u suštini je ne znaju, zato što im je pogrešno predstavlja. Jer nije košarka samo 5 na 5. Postoje neki drugi elementi koji su potrebni i mogli napredati. Zato što ti elementi nisu korišćeni u obuci košarke kroz trening, oni su ostali manjkavi u određene selekcije da bi prošli na viši nivo. I to je neko moje mišljenje, ja se držim toga sada. Verovatno će se mnogi protiviti, ja nemam ništa protiv. Ja to mogu i na praktičnom primjeru da dokažem, tako da sam raspoložen. Sve vreme mi dajete dobre šlagvorte pa se širi ova tema, nigde kraja, ja hoću da pređem na ovaj drugi deo. Ali moram i ovdje vas pitam, dakle, spomenuli smo nekoliko puta već taj individualni rad sa igračima u različitim uzrasnim kategorijama. Spomenuli smo utice sredine, menadžera, agenata, agencija, roditelja na kraju krajeva koji je veliki, čini mi se, u tim mlađim kategorijama. Ja poznam, vjerovatno više od mene, decu, devojčice i dečake koji već u nekom pionirskom i ranom kadetskom uzrastu rade individualno sa trenerima. Daju im se i dodatni treninzi, mnogo sati se provodi u dvorane i tako dalje. Šta mislite o tome? Kakav je vaš stav o čitom tom trendu, rekla bih, koji vlada ovde, da negde, verovatno će i taj finansijski moment u porodici biti neki odlučujući faktor negde na kraju toj eliminaciji i selekciji. Šta vi mislite? Koji je pravi uzrast? Kakva je metodika kada je reč o toj vrsti treninga? Kada početi? S kojom decom? Vi ste ovim pitanjem dali automatski odgovor, dobili odgovor na ono prethodno pitanje.
na moj prethodni odgovor na vaše pitanje, a to je kada treniramo košarku, mi je treniramo individualno. Kada igramo košarku, mi igramo timski. Nedostatak treniranja proizvodi nedostatak individualnog rada koji se nadoknađuje sa trenerima koji se bave individualnim radom. Uh-huh. Do čega smo mi sad došli? Mi smo došli do jednog, da tako kažem, ajde kažem, može bude neki kao apsurd. Da. Znači, da vi pevate u horu Krsmanović, a časove vam drže profesori pevanja na nekoj drugoj muzičkoj školi, recimo slavenski, primjera radi. I sada vi učite tamo jednu stvar, a ovdje pokušavate to da primenjujete, ali niste kompatibilni. I onda dolazimo do situacije, do konflikta. Ovi koji rade individualno sa igračima i ovi koji ih vode u timu, ko ti je to rekao, zaboravi ovo što si naučio, ja sam rekao ovako, treba bude ovako. I to je vrlo nezgodna situacija u kojoj ta deca, nisu ni deca, ali 15, 16, 17, 18 godina lutaju. Jer mislim da je najgora stvar je da i za jedne i za druge da negiraju rad. Da. I mislim da je taj rad može da, jer od rada možda uvijek bude korist. Ne može da bude šteta. Znači, treba da postoji neka kompatibilnost. Ako već do toga dođe. Međutim, pošto smo mi finansijski pritusnuti tim individualnim trenizima, onda tu je jedan otežavajuća okolnost. Znači, ti nemaš poverenje u mene kao tvog trenera, već ideš da radiš individualno sa nekim drugim. I taj će te nauči, ja te neću naučiti. A možda tvoj sistem treninga ne omogućava njemu da napreduje, jer svih pet napreduje na isti način. I to je ono što za diskusiju. Mislim da individualni treninzi nisu loši. Bilo kakav rad je normalno pod određenom kontrolom, pod određenim sistemom i pod određenim rezultatima. Jer znate šta? Individualni rad, primjera radi, ja sad vas da uzmem i stavim vas na liniju slobodno bacanje, uzem loptu i kažem ajmo, Aleksandar, dribite drugo penalo, štoperica, pap, 7 sekundi. Dobro. Sad ćemo mi da treniramo individualno. Posle mjesec dana, ako ne bude 6 sekundi, ako ne bude 6,5, ako budete 8 sekundi, znači nismo dobro radili. Znači, stalno treba da postoji to uporedno poređenje. Ja mislim da toga nema i da se kaže, ej, vidiš, ovaj individualni rad napred, ovo što je super i za jednog i za drugog, jer taj će postane na kraju igrač, ako postane igrač, već će kaže, imao sam i ovoga trenera. I ne treba veća pohvala od toga. Nikakva finansijska ne može da nadoknadi nešto što kruži kao glas. Kakvi ste i koliko ste nekom pomogli. A je li bi individualni rad u okviru klubova bio od pomoći? Pa da, ako se nađe određen prostor, vi ste limitirani što se toga tiče. Da. Mali broj klubova, velikih naših, imaju prostor da deca mogu i ako idu u školu, a to je sad opredelenje da ne idu u školu, da radi individualno prepodne i da radi popodne. Onaj ko radi individualno prepodne i popodne ima timski trening, nema potrebe za trećim treningom. Mislim, fizički ne može to da izdrži, pogotovo u tom uzrastu. I onda tu dolazi do faze zasićenja plus broj utakmici. On kad napuni 18 godina se osjeća kao da je veteran od 35. Morali bismo, sad kad je pitanje tih mladih trenera i trenera koji bi individualno radili u klubovima, da uđemo u ove finansijske vode. Mislim da bi to tek potrajalo. To jest, da. To jest. To jest. Sve se ovdje vrti oko sredstava. Financija. Da. Spomenuli smo već, ali voljela bih o tome detaljnije, radili ste kao NBA scout dva NBA kluba. E sad ja ću vas vratiti korak nazad jer mi je to onako bilo prvo, pa kako se dolazi do toga da postanete NBA scout? Nije to kao ja pozovem dva broja telefona i dođem tamo i oni kažu ok, budi ti. Kako je do toga uopšte došlo i onda ćemo da krenemo o tim iskustvima dalje. Sjećam se da sam ja, izvinjavam se što prekidam, u momentu kad sam vas prvi put da kažem videla uživo u jednoj dvorani i upoznala, tada ste bili već na toj poziciji i sjećam se da su mi moje starije kolege govorile budi obazriva, oni ne smiju svemu da pričaju, medijski je to malo drugačije. I onda sam ja bila jako onako obazriva šta mogu da vas pitam i na koji način da priđem. Ali evo sad možemo otvoreno o tome, sad zrano to da više niste da. U toj sferi posla. Da. Da, nisam ograničen, mogu da kažem šta hoću. Sada možete. Odnosno mogu da kažem šta mislim. Da. To da. Je možda i bolje reći nego šta hoću. Šta hoću, da. Da. Pa znate šta, ako se vratim na to, kako sam ja došao do toga? To su neka duga vremena, pre 20 godine je bilo stvarno teško jer u Evropi nije bilo mnogo ljudi koji je interesuo NBA da se bavi time pa da šalje informacije. Bili su neki servisi koji su
naplaćivali po 5.000 dolara iz Italije za svaki klub, pa je bilo 20 kluba, pa su se slali izveštaji. Normalno nije bilo interneta na tom nivou, sinergija ovih svih modernih tehnologija, čak su bile kasete, pa onda je bio hit kada su se pojavili DVD-evi. To je bio revolucionarno, možete pošaljete 10 u jednom paketu u kojem bi od 10 kila, mislim, mogli staviti dve kasete. Ali konkretno u mom slučaju, ja sam imao sreću, ja sam počeo da radim još od 97. godine za Nike evropske kampove. I tad sam prvi put došao u kontakt sa najkvalitetnijim igračima putem selekcije posmatranja za kamp iz cele Evrope. Pa ta 97. godina je bila prva, no, nažalost, Nike je to radio samo 3 godine, 97, 98, 99, onda su to ukinuo i prevenuo se na futbol, da rade isto u futbolu. Ali toliko je bilo kvalitetnih igrača koji su do skora igrali i koji su poznati, tipa Pau Gasol, tipa Yao Ming. Čak smo imali iz Azije igrače koji su dolazili za kampiju. Azije tad nije postojalo, sad u Aziji imaju normalno. I upoznavajući te igrače, meni se širila baza informacija. I sticajem okolnosti, 2001. godine sam individualno radio sa Vladom Radmanovićem, prošao sam ceo proces njegovog priprema za NBA. I upoznao sam ljudi jer sam putovao sa njim, znači bio sam po klubovima. Obično idu agenti, ne idu treneri, ja sam išao kao trener. I ljudi su tako razgovarali, razmenjivali smo informacije, znači govorim, to je pre 22 godine, znači to je jedan stvarno dalek period. I onda već sledeće godine je bio neki drugi igrač, što ću sada licitiram. I jedan od tih klubova me je kontaktirao, čovek koga sam upoznao, nažalost pokojni Tony Baroni, koji je bio generalni menadžer Memphis Grizzliesa. I rekao, mi bi došli na finale Kupa Srbije i Crne Gore u Podgoricu, jer tu ima tri igrača koji su nama stvarno interesantna, Pavlović, Miličić, Franiš. Da li bi ti mogao da nam organizuješ, da budemo domaćin, da odemo, ne znamo gde je Podgorica, mislim, da. U to vreme putovanje i sve to nije bilo onako samo. Da, bile su agencije koje su organizovali putovanje. I ja sam rekao što da ne, i onda sa još jednim članom tog stafa je on došao i mi smo bili malo u Beogradu, otišli u Podgoricu i mi smo sedeli u utakmici i onda sad oni vas pitaju ko je ovaj, šta ovo, ono. I tako, poznavajući sve te igrače kroz te selekcije, ja sam im dao neke informacije. I te 2002. godine na svetskom prvenstvu u Indianapolisu me je sreo Jerry West. Bio je sa njima i onda su pitali ko je ovom, ko sam ja. I onda su rekli, to je one što smo ti pričali. I onda je rekao, zašto mi tog moma ne bi angažovali da on pokriva nama Evropu. I tako je to krenulo 2002. godine. Znači, to je neki sticaj okolnosti, ali opet ja sam tada prestao se bavim trenerskim poslom, znači imao sam vezu za sebe 22 godine rada u raznim klubovima i u zemlji i u inostranstvu. Ne na nekom apsolutno vrhunskom šampionskom nivou, ali opet u našoj sredini dobro poznatim, a i u inostranstvu. I to mi je pomoglo, međutim, kriterijumi koji su oni tražili, stvari koje su oni tražili da se gledaju, su bilo malo drugačije od onoga kako sam mi gledao. Znači, taj sad period adaptacije uz tadašnje poznavanje jezika, jer sam ja imao specijalizaciju u Americi još 82. godine, tako da mi engleski nije bio strani jezik uopšte, je pomoglo da, i što se tiče pisanja, govora i svega toga, jer onda nije bilo Google Translator, pa stavite samo pa vam prevedu, što mnogi rade sada, ali to je takav sistem, je pomoglo da tu razvijemo određene standarde po pitanju igrača, određene standarde po praćenju i onda jednostavno njihova želja da mene uključuje u taj proces. To je isto tako vrlo važno. Da vas samo zovu na sastanke, jeste vi tamo prisutni, imate svoj glas, da gledate kako oni rade te grupacije ili tirse, kako oni kažu. Potpuno drugačiji sistem bio u Filadelfiji nego što je u Memphisu. I sada je tako drugačiji. Svaki klub radi svoje. Međutim, to se sve nekako krenulo sa ekspanzijom i modom analitike od 2005-2006. godine, kada se pojavio taj sistem koji mogu preko kompjutera da vam prezentira sve utakmice iz celog sveta u određenom trenutku, gde vidite akcije i to. Tako da... Onda je taj Synergy koji ste spomenuli malo. Synergy jeste. Pomogao je drastično da se to smanji. E onda se način gledanja
okrenu u tom pravcu da su se gledali klipovi. Ja i dan danas ne gledam klipove, zato što je meni dovoljno da ja vidim nekog igrača 10 minuta oba pravca i da kažem šta mislim o njemu. Možda bude pogrešno. Da. Ali meni ne treba 400 klipova da odgledam da li neko zna driba loptu levom rukom. Pa da napišem izveštaj i posle 400 gledanja klipova on ne zna driba levom rukom i levom rukom driba slabije kad je u kontaktu, a kada je sam na otvorenom prostoru je izuzetno brzo. Primer radi, samo govori jednu stvar. I u tim nekim, mislim da je tu druga stvar koja je bila bitna jeste da držite do sebe, da imate svoj stav. I to je ono što je meni pomoglo jer ja sam tada neiskusan, a tvrdoglav za stvari za koje znam da su prošle kod nas, pokušavao da ubedim ljude da mogu proći tamo. I to je išlo teško. Međutim, kada su se pojavili primjeri igrača kao što je bio Tony Parker, kao što je bio Dennis Schroeder, kao što je bio Dirk Nowitzki, onda su oni počeli malo drugačije da gledaju i shvataju da tu postoje neka kulturološka razlika. I sa svakim tim igračem se probija ta granica, verovatno, shvatanja? Pa probija se, da... probija se granica shvatanja, ali verujte mi, to najviše zavisi od same organizacije. Uh-huh. Organizacije NBA tima. Ja sam imao sreću da sam imao Jerry West. Jerry West je čovek koji je u to vreme drafta bio garancija da će se određeni trejdovi ostvariti. Znači, njega su zvali, on je rekao u redu, on je bio komunikacije preko telefona. Uh-huh. Sa druge strane, čovjek koji je baratao sa neverovatnim informacijama ko bi koga mogao da uzme. Nekad i pogrešim, ali u većini slučaja ispravni. I čitav taj proces selekcije on radio i sa Lakersima, ne spominjemo i onaj trade koji je bio čuveni sa Divcem. Uh-huh. Kad ga je odveo, pa doveo, pa ga je odveo. Dobre. Pa doveo Kobe Bryanta, pa napravili sa še... Mislim, to su već sad stvari koje svi znaju. A koje se, izvinjam se što prekidam, to me zaintrigiralo, jel možemo igračima koji su prošli kroz vaše oči, uši, uf, ruke i koje pa ste moram, možda probali da eto, pa za njih mi, baš objasnite da pa znate što, ima toliko interesantnih priča, ima toliko mm-hmm. interesantnih stvari sa tih... Pa evo, ajde kažemo Dirk Nowitzki na priču. Mm-hmm. Dirk Nowitzki igra u Vicksburgu. I u tom timu u Vicksburgu oni su igrali drugu ligu, to je bilo tamo negde februar, marta, 28. godine, znači 25 godina od toga, je bio izvesni nigerijski igrač koji je bio kod nas u kampu 97. Olumide Ideji, koji je bio Dinamo iz Moskve, pa je završio u Vicksburgu. Ja išao sam da ga gledam da bi video da li on može da bude interesantan nama za tim sveta. I u svemu tome i u nekoj akciji koja je bila prethodna se na nekim pojavio se Dirk Nowitzki. Na nekom, što kažu oni showcase, u nekom prikazivanju protiv Barkley 1-1, bez kose, kompletno, u Berlinu ili ne znam gdje je bilo, igro je pokazio se interesantan. Ja pogledam njega, pogledam, on je interesantan. Sandro Gamba je bio trener reprezentacije sveta i on je imao striktno pravilo. Dođite u nedelju, utakmicu subotu, treniramo 6 dana, igram utakmicu. Sadašnji i tadašnji mentor Dirka Nowitzkog je bio izvesni Hogar Gershwinger, uh-huh. njegov mentor celog života, i on je rekao, on je bio u tom klubu, mi igramo utakmicu u ponedeljak, on ne može dođe pre srede. Mi smo došli, imali smo sastanak, Sandro Gamba je rekao, nema, otpriši ga. Ja sam klečao i molio Gambu da učini meni da on dođe. On je došao. Sad, to je tako život piše romane. Mi smo trenirali u Dallasu, a utakmica je trebala igrati u San Antonio. Pošto je bilo vreme Final Four, NCAA, college košarke, a college košarka ne dozvoljava da uh-huh. igrači koji su poluprofesionalni dolaze, mislim, druga priča. I nije bilo skauta uopšte, sem ovih iz Dallasa. Bio je Donnie Nelson koji je do skora bio GM Dallas Mavericksa i on je video, bio njegov otac koji je bio trener. I oni su njega draftovali. Oni su ga draftovali, on je odigrao utakmicu, da je 38 poena, SD je dao 17 lovnih bacanja. Međutim, mi su tu utakmicu dobili, San Antonio. I onda je krenula priča, vidiš, Dirk Nowitzki, i krenula priča njemu. Priča Tony Parker. Priča Tony Parker je interesanta. Tony Parkera, senior njegovog oca, sam potpuno slučajno sreo u Parizu na sastanku pred taj Nike Eurocamp koji je bio prvi u Parizu. On je radio kao instruktor engleskog jezika za francuske službenike u Nike Francu. A njegov sin je igrao u Kruševcu u tom istom danu kad smo se mi upoznali za kadetsku reprezentaciju Francuske protiv reprezentacije Jugoslavije. I on kad je čuo da sam ja iz Beograda, mene je pitao da li mogu da dobijem kasetu utakmice. I ja sam zvao ove naše iz Kruševca i tu je krenuo kontakt.
Da bi posle taj Tony Parker prešao u Paris Stade France, gde nije igrao, gde nije igrao, i gde mu je cimer u sobi bio naš igrač, Nedeljko Ašarić, koji je sad trenuje u Francuskoj. I ovaj, da bi na tom jednom razmeni mišljenja on bio poznat za tim svetom. Sa idejom da ode na koleđ. I to u Chicago smo i trenirali, a igralo se u Indianapolisu. Gde je Tony Parker bio priključen treći playmaker. Tony Parker je dobio prostora, odigrao utakmicu godinu dana kasnije, znači 2001. i bio draftovan na strane San Antonija. I evo, završit ću priču sa još jednim igračem. Ovo je sve kao velika istorija, ali Schroedera, ali Schroedera, kako ga on zove, je svima poznat. On je, za njega sam čuo od njegovog, nažalost, bivšeg, odnosno pokojnog menadžera, Ademola Okulađe, da ima jedan interesantan bekčić u Braunschweigu. Braunschweig igra u drugu nemačku ligu i Denis Schroeder je bio u nekom B timu. Trener Braunschweiga je bio Grk. Kada su mi rekli, ja mogu da igra za tim svet, on je rekao, to ne dolazi u obzir, ja imam utakmice. Jako nije igrao za njega, govorim samo o kakvim problemima, preprekama, igrači mogu da se susreću. Međutim, Ademola je bio veoma uporan, bio autoritet, bio reprezentativac Nemačke, igrao je North Carolina. Znao je šta znači to da on bude u takvom okruženju. I ja sam ga ogledao tu jednu utakmicu protiv Bayerna iz Minhena. I igrao 7 minuta, odigrao odlično. Mi su ga pozvali, prvi trening, dolaze ljudi, neću da licitiram koji, iz NBA kažu, gde ste ovog mršavog goljevog doveli, pregazit će ga američki bekovi. I odigrao drugi dan, a ko popravio se, treći dan popravio se, taj Denis Schroeder donese nama pobedu 20 nešto poena, posle toga bude draftovan. E sada, digresija priče za jednog igrača koji je bio u timu sveta, vi sad treba da se borite u Philadelphia Sixersima da kažete da on ima kvalitet da bude prva runda. E sad, to proces shvatanja toga, njihovog, je potpuno druga priča, trebalo je satima da objasnim kako sam ja razmišljao da dođem do toga. Znači, svaki igrač ima neku svoju životnu priču. Bilo ih je toliko mnogo, od Barnjanija koji je odradio pripreme i tri kampa, koji je počeo da igra u Stella Azzurri, pa je završio na kraju Toronto Raptorsima, kao prvi pik, koji nije napravio karijeru koja jeste, koji je odigrao loše tu utakmicu u timu sveta, međutim, uspeje da nađe svoje mesto pod suncem. Znači, svaka priča je sastavna za sebe. Ja ne znam da će tako da se ponavljaju te priče iz jednostavnog razloga što je sada sfera interneta, komunikacije, svega, informacije prolaze strahovitom brzinom, možda i više informacija nego što treba, možda i mnogo više neproverenih informacija, konstatacija, i onda se tu dosta luta, da tako kažemo, ali opet ja mnogo verujem u ono što su kod mene na doručku zvali šacometrija. To je kada nekoga vidite i vi kažete dopada vam se. E sad, zašto vam se dopada? Pa dopada mi se zbog ovo, zbog ovo, zbog ovo, zbog ovoga. Svaka je različita po sebi. I tu neka procena, neki osjećaj koji imate posle određenog nekog vremena, određenog iskustva koji imate, vas gura da verujete u to. To retko prevari, zar ne? Pa retko prevari, stice okolnosti možda da se desi pa da se ne završi onako kako mislite da bude, ali retko, retko se dešava. Zato što je mali uzorak, nemate ih milion. Da. Kod tog Tonija Parkera, moram da kažem, nedavno je rekao da danas momci jako mladi odlaze u NBA. Nešto po njegovom primjeru možda baš i nije reprezentativno da tako nešto kaže. Pa da li, znate šta je tu interesantno? Toni Parker je veoma malo igrao evropskog košarka, to je i apsurd. Mi smo ga uzeli za tim sveta, a najveći još jedan primjer koga smo uzeli za tim sveta koji nije igrao celu sezonu. A postoje isto draftovan igrač. On u toj ekipi Pariza je veoma malo igrao. I onda je njegova ideja bila da ide na koleđ. Njegova ideja nije bila da ide na NBA. Međutim, i on imao rodbinu na Chicago. Došla ta utakmica, desila se godinu dana kasnije, se otvorio poziv Greg Popović, San Antonio. Ja sam ga u Bostonu streljao na jednom workoutu, bili smo Vlada Radmanović i ja sam iznenadio što će Tony Parker ovde. Pa kao ja ću, verujte mi, on je tako loše šutirao, nije mogo trojku nijedno da ubaci tada. Šta donosi trening i sve to i u kako ga se izrastao.
samo zahvaljujući tome što je otišao u pravu ekipu i bio pod pravim trenerom i u pravoj sredini koja ga je iznala do kraja. Kako zvuči kad se hvalite da ste gledali jednog igrača koji nije mogao da pogodi, a ne da je pogađao? Pa znate šta, da, meni je krivo da smo onda imali mobilna telefona s kamerom. Da možete snimiti, da. Ja bih to snimio. Drugi primjer je Dario Šarić. Dario Šarić u svojoj drugoj seniorskoj sezoni u ekipi Novog Zagreba nije igrao uopšte. Uopšte nije igrao. I mi smo ga uzeli za tim sveta. On je nastavio dve sezone, posle toga bile su dve dobre sezone u Ciboni i mi smo ga draftovali. Mi smo ga draftovali i imao je izuzetno dobru sezonu, međutim to je ona druga priča o NBA-u. Vi možete odigrao dve sezone izvanredno, odigrao i kad je trebao da potpiše maksimalni ugovor. Uprava kluba, ne trener, su rešili da naprave trade i dva igrača, Covington i njega iz prve petorke, su tradeovali za Butlera, koji je bio samo 4 mjeseca, onda i Butler otišao, tako da to su već neki taktički potezi koji su nam nerazumljivi, ali koji mora se progutati, što se kaže. O čemu sve ne sme da priča NBA scout za medije? NBA scout ne sme da priča uopšte o igračima. Ovo što sam ja pričao, recimo o Banjami, i moje mišljenje njemu, iako nisam rekao da on ima jako levu stranu, desnu stranu, igra ovo, igra ono, samo ovo što sam rekao. Samo mišljenje, da. Samo mišljenje, da. Ne sme uopšte. To bi bilo, recimo, ova moja izjava bi koštala klubu u kojem sam minimum 100.000 dolara. Tako da bi bila jedna jeftina izjava. Da, jeftina. Sve su u stvari ovo bile jeftine priče, kako pogledate da, iz tog ugla, iz tog perioda. Da. Hoćemo da se vratimo sad na tu priču pre ovog posla NBA scouta. U stvari, pre nego što idemo, ajde sad smo krenuli hronološki, ali od pozadi po vašoj karijeri da kopamo. Uvek me to kad pričate te priče i naročito kada mi spomenete onako usput mesto na kom ste se našli, ja pomislim, Bože, koji procenat zemaljske kugle je ovaj čovjek obišao? I to me uvek zanimalo, jel imate to onako tačno zavedeno gdje ste sve bili na planeti Zemlji ili možete odokativno da nam kažete koji procenat je to? Ne znam za koji moj rođendan, to će znati moja porodica. Oni su mi kupili jednu vrlo interesantnu mapu sveta koja možete staviti na zide, možete da stavite gdje hoćete. I možete, imate da grebete Zemlju. Tako je, da. I ja sam krenuo da grebem i Boga mi, mislim da je veoma malo ostalo neizgrebano. Zato što sam ja imao toliko kompleksnih stvari sam radio, bio sam instruktor FIBA za Afriku. Ja sam recimo od perioda od 1992. do 2002. sam isto uporedo i držao seminare za trenere. To je bila neka olimpijska solidarnost koja je bila pri FIBA i posle dolaskom Zorana Radovića u FIBA se to preinačilo na interaktivnu metodu kurseva za trenere, to sad još uvijek traje. I onda sam imao prilike da odem u neke zemlje, recimo, kažem da sam bio u Nepalu, na primjer, u kome je košarka počela osnovna federacija 2000. godine, ja sam bio 2003. u Katmandu, recimo. Da ne govorimo Nigerija, Etiopija, Tunis, Maroko, obala Slonovače. Mislim, znači, zemlje koje nisu u košarci. Znači, košarka mi je omogućila da obiđem ceo svet, što kaže za mene ova košarkaška lopta bila kao zemaljska kugla. I koji je najveći kulturološki šok koji prepričavate i dalje? Uf, najveći kulturološki šok je bio Bangladeš. Neka posebna situacija? To je teško opisati. Pa mislim, ili sve? Aerodrom u Bangladešu, teško je opisati. To je recimo 2003. godine u vreme SARS-a. I vrlo ovako jedno riskantno putovanje. Tako smo počeli da definišemo vremena po koroni i SARS-a. Da, pa tako se otprilike, tako sam zapamtio da gde sam se prvi put sreo sa jednim ono, kao u filmu, ako sam bio u nekom filmu iz 50. godina na aerodromu, gde nemate ni gate, gde autobus koji vas voze, ima traktor pa ima onu krutu rudu pa vas voze. Vi imate neku konekciju, dođete super modernim avionom Emirata iz Dubaje, onda čekate u Bangladešu let za Katmandu. Dođete u Katmandu, onda vam kažu imate sedite s desne strane zato što je sukob maoista sa ovima, pa oni svi koji prolaze kolem njih gađaju kamenjem. Mislim, razno raznih doživlja sam imao što se toga tiče, ne u tom velikom broju, ali u tim zemljama koje nisu apsolutno košarkaške zemlje. Primer moj, Etiopija neke 1994. godine, recimo, i sad imate kurs tome 40 trenere, ja sam
počeo 79. se bavim trenerskim poslom, znači imao sam 15 godina neko iskustvo. Ja, dajte upišite se, oni se upišu, svi imaju preko 20 godina iskustva. Ja kažem, kako ja njima držim predavanja, oni da. Tu su stariji od mene, ja da im držim, ajde možda nešto znam. Ja posle malo preberem, pa gde ste vi radili, oni napišu klubove, ono pauze po 10 godina. Te građanski rat, te neka krvoproliće, znači od tih 20 godina što su kao zvanični treneri radili se 3-4 godine. I onda onda shvatite koliko je tu različit profil ljudi koji imaju interesovanje za sport kao što je košarka i koliko sa različitih tačaka vi treba da priđete njima, da se, da kažemo, spustite na njihovo nivo, da bi oni shvatili poentu priče. Ima sam primjer u Jordanu, aman, civilizacija, sve je okej. Okay. Predavanje na fakultetu, prevodilac mi je bio dekan fakulteta. Sa engleskog na arapski. Na arapski. I sad tu je 70% njih je bilo koji nisu znali engleski, a bilo je jedno 20% koje je znalo. I ja kažem, prevodi, on prevodi, i ja u jednom momentu shvatim da on ubacuje nešto svoje. Uh-huh. Ne zbog terminologije, jer nema, ja ne znam arapski jezik, već vidim po pokretima. Aha. I ja pitam ovog jednoga što govori engleski, rekao, je li on preveo? Kaže, ne, on je dodao svoje. Šta je dodao? Pa kaže, dodao je da, to sam zapamtio za ceo život, znači zaustavljanje pasa sa dve ruke, znači sprečavanje, on je rekao, može i ovako da se radi. I ja ga posle pitam, gde si ti to video? Pa kaže, video sam nekoj trenerskoj klinici u Istanbulu. Pa kažem, što dodeš? Pa ko što više znaje, pa nemoj to da radiš. Mislim, tako da, ima raznih stvari, da, razne doživljaje. Da. A hrana koju ste probali, a verovali ste da nikada nećete, da nije bilo košarke? Da. Da, to je u Etiopiji, uh-huh. oni su mahom pravoslavci uh-huh. i onda potrefio da sam bio tamo u vreme Uskrsa, to je Miloš Okanto, ono farve i jaja, sve isto. Međutim, način na koji se ta jaja obrađuju i kuvaju i to ne daju ukus kao naša jaja. Uh-huh. A u Nepalu sam napravio veliku grešku, što sam popio Coca-Colu sa ledom. Tako da kada sam bio na putu sreće, me to uhvatilo, popio se me sad dva pre polaska, pa me uhvatilo u Beogradu. To je bilo katastrofa. Mm-hmm. Znači, ništa otvoreno, da otvore pred vama, nikakav led, nikakva voda, vakcine, groznica, žuta groznica i to se podrazume, onaj žuti karton. Da, sve. Tako da mnogo stvari sad, ne bi se ponovo vraćao, to je sigurno. Prošao sam jedan put dosta. Da se vratimo dakle na taj period pre NBA scout pozicije. Prošli ste u košarci, ja sad razmišljam o tim pozicijama, uslovno rečeno, ne mislim igračkim, nego ovim u kojima ste radili u košarci, prošli ste sve, rekla bi Crne. Ne znam da ste bili košarkaški sudija, niste? Jesam. Imam položeno za republičku sudiju. Plan. Da. Sad kad vam budem rekao s kim sam ja sudio, nažalost neki su pokojni, ali neki su i napravili velike karijere. Sudio sam recimo sa Brankom Jovanovićem, on dugo godine bio i zadužen za sudije ovde i Jadranske lige. Uh-huh. Ja sam bio republički, oni se odeše dalje. Sudio sam sa Zoranom Ninkovim, koji je bio savezni sudija, koji je bio kontrolor suđenja mnogo godina kod nas i još uvijek nisam da aktivan kod ovega. Sa Radetom Petrovićem? Sa Radetom Petrovićem, ne, nisam. Uh-huh. Kod Radeta Petrovića sam polagao uh-huh. za zvanje republičkog sudije. Uh-huh. Kod Radeta Petrovića. Sudio sam, neverovatno je da vam kažem, se ja sudio sa Duškom Kneževićem, vlasnikom Atlas Banke, koji je došao do nivoa republičkog sudije, pokojni Senad Ramusović, koji isto bio naš poznati sudija republički, odnosno savezni. Nekog ću sad zaboraviti, ali zato što je onda, kada sam i počeo da se bavim trenerskom poslom, daj sve. Znači, naučiš da vodiš zapisnik, da pleteš mrežice, da znaš da vodiš vreme i onda se namenje šta je sledeće, budiš sudija. Zašto? Ne. Pa zato što mi kad smo počeli radimo oko trenera, mi nismo imali nikakve primanja. A kada sudiš, dobiješ taksu za suđenje, onda sudiš neke pionirske, kadetske, druga beogradska, prva beogradska. U Beogradu je bilo do sredine 80-ih godina
6 ili 7 regionalnih liga koje se igraju napolje. Bilo je to dosta utakmica. Nije bilo to toliko timova, nenormalan broj timova, ali je bilo dosta utakmica. To kad dođe vikend, odigra da, se ko... Da, da. A pogotovo kad trenirate super male klince, kao što sam ja počeo, onda oni nemaju utakmice, 10-11, 12 godina, ste i slobodni su, oni nemaju što odigra, odsudite 2-3 utakmice. Tako da sam bio i sudija. Ja sam imao položen za republičku sudiju. Da. Koliko vas je dugo to zanimalo? Koliko mi je trebalo dugo to, pa, to zanimalo? Moj prijatelj Zoran Inko je rekao da je suđe izgubilo jednu veliku sudiju, a treneri pitanje što su dobili. Da. Jeste bili delegat? Ne, nisam. Dobro, ali nisam. Dobro. To je jedna druga faza, i sudiju delegata, treneri, delegati, ne znam ih mnogo. Evo reći ću ja, uglavnom loše sudije postanu delegati. Da, ali dobro, očigledno je da smo izgubili jednog dobrog sudiju. Meni je ipak drago što ste sad sa ove strane, moram da kažem, što vas ne gledamo na terenu direktno. Bili ste igrač, ajde prvo to da vidimo, kako se uopšte desila ljubav prema košarci, taj prvi... Pa ljubav prema košarci se desila spontano, ja sam iz sportske porodice, meni je majka radila u redakciji Lista Sport kao sekretar redakcije 42 godine. Otac mi je bio prednjak Soko, gimnastika, gimnastički savez. Niko nije bio košac, niko nije bio košac, ali pošto sam ja od dvojice jedini koji gravitiraju košarkaški iz Knez Mihajlova ulice, drugi Mirko Pavlović, koga sam trenirao, kao nekdan je mi bio najbliži. Druga olakšavajuća okolnost je bila ta što je moj izuzetno dobar drug i veliki talent, veliki košarkaški potencijal, Radivoj Vukosavljević, sedu pored mene u klupi. I onda u ono vreme, da ne bi bili na ulici, sklonio vas na trenu na Kalemegdanu i počete da provodite tamo vreme. Meni je Kalemegdan bio dvorište. Ja nisam imao dvorište u Knezme Kalemegdanu, dvorište. Tako da je to tako krenulo. I to je preraslo treniranje i treniranje, pa onda s obzirom da ja nisam imao neke ni predispozicije i kvalitete, bi mogao nešto dalje od juniorske konkurencije. Sticam okolnosti, moj drugi drugar koji je teo da upiše DIF nije uspeo da upiše. I šansa je bila više trenerska škola, odsek košarka, pa onda se prebaci. E sada, to je bilo potrebno da imate neku ekipu ili da ste, osim polaganja prijema ispita, da ste 5 godina igrali na vrhunskom nivou. Pošto on nije ispunjao ništa i ostane mi su malo isfalširali, ali ovi Zvezde su mi rekli, pošto ne znali, ti moraš budeš s njima, jer ovi iz uprave znaju tebe, njega ne znaju, a za slučaj da on, dali su neke pionirčiće najmlađu grupu, čak imali su 10-11 godine, ako on prestane, ti moraš da nastaviš. I to sam nazvao, desilo posle 2-3 meseca, da sam ja bio prvi semestar na fakultetu i od januara 79. godine ja sam to tako krenuo i to je tako krenuo, znači ništa planski. Da. Bili ste asistent Moki Slavniću, kasnije Laletu Lučiću. Jeste. Saradnja sa njih dvojicom te godine provedena u Zvezdi. Pa dobro, znate šta, da kažemo, obojci su, tako kažem, iz mog kraja. Jedan kao vrhunski igrač i kao uzor mnogima igračke karijeri. Priliku ovo što se radi s njim, šansa da ovdje radim sa prvim timom, tu sam zahvalan za ceo život. On mi je pružio tu priliku i mogućnost. Neko mora uvijek da vas gurne u životu. Sa Laletom sam imao specifičan odnos i još i normalno dobar, dok je trenirao ženske ekipe i dok je preuzeo Partizan 86. 7. Tu opet stari čika iz komšiluka, da tako kažemo. I to se tako spojilo. 3 godine sa jednim, posle toga je došao godinu dana, tu sam i prvu samostalnu rolu imao u drugoj ligi Sremu i Sremske Mitrovice, koja je bila izuzetno lepa i prijatno sećanje mi ostalo. Najviše zbog predsjednika kluba Jovi Vukadinovića. I onda se desila iznenada ta pretumbacija, jer ja sam bio još uvijek, da kažemo, na pozemici kao trener u Sremu, a bio sam u Crvenoj Zvezdi. I onda je Dule Vošević, koji je bio trener Zvezde, otišao u Italiju, ostali su bez trenera, dovoljno Lalet, i Lalet me pitao li bi ti da me pomogliš, ja dolazim iz Francuske, ženska košarka, ja sam bio upućen sve te stvari i mi smo imali tu sreću, vratimo titulu posle 21 godine, i onda Lale ostao, ja sam krenuo ka novom izazovu jer sam vidio da mogu sam, i onda posle toga je bila ta Švedska, pa onda Hemofarm i neki drugi doživljaj. Pa ajmo i na tu Švedsku, što da ne? Kako je uopšte došlo do toga? Pa Švedska je bilo ono vreme sankcija. Ja sam rekao da posle ovoga stvarno moram da iskoristim priliku, jer sam bio u tom šampionskom timu, osjetio sam kako to može da se napravi, da se sam dokazujem.
I rekao sam, prva ponuda da koja izađe, uopšte neću ništa čekam, to je toliko bilo malo i retko. I ispala je ta Švedska, zašto sam ja ranije godina kad sam vodio kadete, imao turnir u Švedskoj i znao sam ljudi, mi smo osvajali tu turnir, imali smo stvarno dobre ekipe i dobre igrače, Nebojša Ilić, Saša Obradović, Rade Milutinović, to su bili svi kadeti koji su posle završili prvom timu, imali ozbiljne seniorske karijere. I zvali su me, tražili su trener i to je najbolji klub u Alviku u to vreme. Alvik je poznat našom ljubitelju košarke, što je mi Koreć dao 100 poena jednu utakmicu, drugi kad su ga upoznali samo 97. I ja sam ih tu stalno malo začekao na tu temu, a inače oni koji su igrali protiv njega su meni bili članovi upravnog odbora. I dve sezone, prva sezona finale, druga sezona titula, u toj prvoj sezoni rad sa reprezentacijom, konsultantski rad sa reprezentacijom, plasman evropsko prvenstvo, 95. grupa sa Jugoslavijom u Atini, normalno ništa za očekivanje, ali veliki uspeh reprezentacije Švedske koja se plasirala za evropsko prvenstvo još samo jedan puta, 2003. kada je bila domaća. Jedna dobra generacija, generacija koja je interesantna u mojoj ekipi toj, oni su, njihovi naslednici su postali interesantni igrači koji još uvijek igraju. Znači, od tog mog bivšeg igrača Henrika Gadefoša, Gadefoš je igrač koji je igrao kod Mute Nikolića u Radničkom, koji je igrao i u Italiji. Håkansson je igrač koji je bio u Barceloni, njegov sin, mislim, sin Ula Håkanssona igra u Barceloni, igra u Sevilji. Onda Larsson. Znači, neverovatno se desilo iz te generacije da su deca nastavili i napravili dobre karijere. Tako da meni to bilo ovako vrlo interesantno iskustvo. Košar koja je bila na poluamaterskom nivou, gde sam ja prvi uveo treninge dva po dnevno. Da je bilo šokantno, mislim, naslov u novinama. Su bile upale mišića prvih dana. Pa, oni su na sve način izbjegavali da treniraju pre podne, jer to je poluamaterski sport. Oni idu na fakultet ili rad. I onda sam ja rekao, dobro, od koliko radite, od 9. U redu, ili možemo mi da uskratimo pauzu za ručak, pa da krenemo radimo od 7. Onda smo mi držali treninge od 7 ujutro, onda je bio problem sa salom. Rekao, ne treba meni sala, ne treba polovina terena. Znači, probali su se izvlači. Međutim, prihvatili su tu taj način, posle se to podiglo gore. Mislim da je košarka tada bila razvijena nego što je sada u Švedskoj u višem fokusu, jer ipak to je bio 5. ili 6. sport, ali jedno veliko iskustvo, jedna velika kultura, potpuno drugačije gledanje na sport, ali zdrave sportske nacije se svi bave sportom. To mi je ovako ostalo u sećanju. Sa Švedske, ja bih da se zadržimo malo zapravo i na tom Hemofarmu koji ste spomenuli. Po čemu pamtite taj period ili po kome, možda bolje da pitam? Pa Hemofarm pamtim po Cigi Vasoviću koji je pokrenuo i Miši Babiću prevashodno kao čoveku koji je čovek košarke, ali još od ranije poznatom kao predsedniku Saveza i čoveku koji je ulagao mnogo u košarku i stvorio uslovi i dvoranu. Mi kad smo došli, odnosno ja kad sam došao na poziciju Cige Vasovića je bio da uđemo u prvu ligu. Bili smo druga liga, ušli smo iz Vojvođanske lige na šarena postava, uspeli smo nekako da napravimo neki miks 2-3 iskusnijih igrača koje smo doveli sa strane. Trenirali smo u dve dvorane, jedna je dvorana hemijske škole u kojoj parket bio toliko propao da ako gledate snimak utakmice na video ne možete gledati, morate isključiti to, to je tolika buka koja se pravila. I druga sala koja je bila neuslovna, sala Pilotske akademije koja je nekih 3 km van od centra samoga Vršca. Međutim, jedan veliki entuzijazam ljudi koji su radili, počeo od čitave organizacije, ljudi koji su bili tamo, Cige koji je to hendlovao, jako je ženska košarka bila daleko ispred muške. I po sastavu i po uslovima koje su imali, bez nekih primetbi, zasluživali su to. Cilj je bio da se ekipa uvede u prvu ligu i ta sezona je bila stvarno uspešna. Znam da smo mi bili jedina ekipa koja je ostala poslednja neporažena u svim rangovim takmičenjima, imali smo neku seriju 13-0. I posle ta Superliga ubedljivo smo završili i odradili to. To je onako bilo jedno iskustvo, stice nekih drugih okolnosti koje nema veze sa košarkom. Ja sam pokušavao da zaštitim svoj integritet, a integritet igrača. I podneo sam ostavku, bio u sledećoj sezoni. Posle pripremnog perioda, pošto smo pobedili Aris,
u Solunu. Znači, imali smo ekipu, došao je bio i Mavrenski, tada bilo je dobra ekipa. Međutim, oni su nastavili jednu kontinuitetu, postali što ono što jesu. Ja sam izuzetno ponosan što sam bio na tom početku, kada nismo imali ni kave za lopte, već su lopte stajale u jednoj prostoriji koju su koristili učenici hemijske škole i mi. Znači, krenuli smo od ničega, pa do toga da dobijemo adekvatan autobus, da bi posle taj klub bio poznat po tome što su imali svoj autobus sa krevetima. I, mislim, ljudi u Vršcu, opet se vraćam na Cigu, kao nekoga koji je iz košarke preneo sve što je znao, i Miša koji je, Babić koji je bio otvoren, koji je otvoren za sve ideje, samim ti oni su ostavili spomenike, onaj breg gore, i dvorana koja je sigurno jedna od najmodernijih dvorana. Šteta je što, ja se iskreno nadam sa trenerom Đokićem, da će Vršac da se vrati i da dođe bar do Jadranske lige, jer zaslužuju. Mislim da je sredina izuzetno zainteresovana za košarku i želi da ulaže. Tako da Hemofarm je ostao u lepom sećanju zbog toga što smo sve uglavnom pobeđivali, što nismo imali nikakvih problema i što je sve išlo onako kako treba. Jedna sezona bez turbulencije. To je retkost u trenerskom poslu, uvek imate neke turbulencije, da li one dođu na kraju, na početku, u sredini, nema što je predvidite. Mi smo imali minimalan broj povređenih igrača, uglavnom su bili iskusni igrači, neki igrači su i napravili izvanredne karijere posle toga, kao što je bio recimo Aleksandar Zečević, koji je posle nastavio karijeru i u Belgiji, gde trenutno i živi. Bilo je tu još igrača koji su nastavili trenerske karijere, nažalost pokojni Dado Arnautović, on je isto bio u tom timu, Dušan Stević koji se vratio tad iz Amerike u Zvezdi pa došao kod nas. Mnogi ću da zaboravim, ali imali smo dobru atmosferu i bila je to lepa i dobra sredina za rad. Učestvovali ste u praktičnom stvaranju jedne košarkaške sredine koja je to pa, i ostala uprkos nekim poteškoćama. Ja bih rekao da, u vraćanju košarke, jer bio je rani X Vršac koji igrao drugu ligu. I to je baš pokojni Ciga Vasić bio trener i tu su dolazi uglavnom igrači iz Radničkog, jer on je dovlačio iz Radničkog, pošto je blizak mu bio Crveni krst. Međutim, ovo je bila renesansa sa velikim ciljima, jer Hemofarm je igrao posle sa Željkom Lukalićem i finale Kupa Radivoja Koraća, izbacivo igrače i sad imate igrače koji su, to je bio čitav sistem napravljen. Mlađe kategorije, sa Žaratom Vučurovićem, sa Perom Rodićem, sa Dangubićem, sa Mitrovićem, sa Milutinovim, zaboraviću neke, bilo ih je toliko igrača koji još uvijek igraju košarku. Znači, to su oni bili, oni su sad bili junior. I to se podizalo, da ne govorimo, Darko Miličić. Darko Miličić je tačka, više ne treba ništa. Drugi pik. Jel smatrate da žive i dalje te male, manje košarkaške sredine u Srbiji? Nije to samo Vršac, Borac imam, da. Da, oni žive. Oni žive, ali to su veliki problemi zbog toga što, mislim, ta košarkaška liga Sibije nije jasno definisana po budžetima. I onda mnogo zavise od lokalne zajednice. I koliko lokalna zajednica pomogne, žalosno je što Hemofarm više ne postoji kao Hemofarm. Ali prodajom Hemofarma štadi, oni su doneli odluku da ukinu košarku i onda uskočila opština i vratilo se na Vršac. Da je taj kontinuitet nastavljen, ja verujem da bi Hemofarm bio tamo da jeste i da bi sigurno bio u Jadranskoj ligi, jer su i bili u krajnjoj liniji, mislim. Tako da, te turbulencije uglavnom dolaze usled tih finansijskih problema. Pa da, pa mislim, znate šta, kod nas ako pogledate u zadnjih 30 godina, mi smo, ja mislim, jedina zemlja u kojoj imate tri kluba koje su igrali finala državnih prvenstava i finala kupa koje više ne postoje. Ali oni ne postoje već 20 godina. To su Borovica, to je Profi Color i BFC Beočin. To je malo čudno, malo onako nešto tu sa strane alarmira, da. U tom celom sistemu kontrolisanja sredstava, kontrolisanja ulaganja, postepenosti, euforije opterećene rezultatom, razočaranja slabijim rezultatom i onda interes sredine, interes zajednice.
Dotakli smo se nekako u stigu i ženske košarke obavezno, posebno to da po njemu danas i kup nosi ime. Tako je. Jeste li se vi oprobali u radu sa devojčicama, ženama u tom smislu ili... Pa ja sam kroz ovo moju Facebook akademiju, ja to radim i sa devojčicama, kažem, ako su devojčice, one od 13, 14 pa do 18, devojkama, kažemo. Jer su oni ljute kad se kaže devojčice, to je kao ono do osnovne škole, pošto imam dve, pa znam kako je to bilo kad su bile male. Interesantna je ta stvar, sa njima je mnogo brže napraviti rezultat. Mnogo su više fokusirane, usvajaju te elemente, što se tiče tog individualnog rada. Što se tiče timskog rada, sticam okolnosti, 96. godine sam reprezentacije Srbije bio učesnik, to je bio neki Adidas streetball nezvanično prvenstvo sveta u Budimpešti. I onda, pošto sam ja završio, tad bio s Kemofarom, Bogosavljev je bio, pred Bogosavljev bio sekretar Kroatskog saveza Srbije, rekao je, ali bi mogu ti evo išli dve ekipe, tri na tri, nisam ni znao ženska ekipa. Ženska ekipa, gro tih devojaka je bilo iz Kragujevca, a gro ovih momaka je bilo iz Novog Sada. I onda sam je odlazio u Kragujevac, radili neke treninge, tri na tri. Ajde, bilo je interesantno, u Budimpešti igralo se napolje, sećam se, na onom velikom trgu, najvećem. Nismo napravili neki fenomenalan rezultat, bili smo četvrti, peti, ali bilo je interesantno, za mene jedno novo iskustvo, jer nisam nikada to radio. Da, to sam htjela da pitam, koliko je drugačije? Dosta je drugačije. Dosta je drugačije. Sa ove edukativne strane zahvalnije, ali sa strane vođenja, ulaženja u te ženske relacije, ko šta, kako, ostaje dečko, ono, to skidam kapu svima koji se bave trenerskim poslom u ženskoj košarci. Veliki naklon, da. Ima njih koji su po 15-20 godina već to. Ima i koji su po 40. Da, ima. Da, hoćemo da nastavimo tim redom. Od izlazaka u inostranstvo kao trener imali ste još i Ukrajinu, ako se ne varam, kako je to iskustvo bilo? Pa to se isto tako desilo slučajno, preko prijatelja koji je rekao, znaš, ja imam poslovnog partnera, on sponzoriše jednu ekipu koja se nalazi blizu Odese, igraju drugu ligu, oni imaju velike ambicije, imaju sredstva, žele bi nešto da naprave. Da li si ti zainteresan? Pa ajde da probamo. To je bila ekipa Himika iz Južnog. To je otprilike 10 km van Odese, sad joj ne znam šta je tamo. Nadam se da je ono što se salo u životu. Ali kada smo mi došli, znači, tamo, to je polukaotično stanje bilo, znači, ekipa koja treniru sali veličine bivših bioskopa Kosmaj, bez publike, sa jednim boljerom na 8 slačionica i sa igračima sa strane koji su svi smešteni, uključujući mene koji sam bio tamo, u jednom samačkom hotelu u kojem postoji kuhinja, ali ne razi subotom i nedeljom, onda se subotom i nedeljom daju konzerve. Znači, to mi je postavilo malo vojsko, ali to je 2001. godina, mislim, nije 1881. godina. Da bi došli do toga za dve godine, prve godine smo odmah ušli u ligu, ja sam tu bio, onako kažem, putujući trener, znači, dolazio sam, borio određeno vreme, vraćao sam, nisam bio sve vreme. Međutim, kada je to prešlo okvire, onda su počeli da dolaze naše ozbiljnije igrače, poput Šiloba Daluke Pavićevića, Gorana Čakića, pokojni Boško Đokić je bio trener, Darko Ruso. Oni su napravili ogromnu dvoranu, ogromnu za njihove uslove, 4000, najmoderniju. Igrali su FIBA takmičenje, izbacivali su igrače, bili su prvaci, reprezentacija Ukrajine igrala tamo utakmice. Napravio se jedan izuzetno visok profesionalni nivo košarke, kome su mnogo doprinili upravo ljudi iz ove sredine. Ja sam zbog toga ponosno što sam ja bio na početku opedeo te priče. Meni nije bila ideja da ja sad odem tamo se prestanem živim. Nisam imao u sebi tog duha, a sa druge strane, paralelno sam radio i sa Nike-em i te 2002. mi se otvorila opcija za NBA, što normalno nisam želeo da propustim. Da. Zvuči mi, već ste spomenuli da imate dve ćerke koje su sada već velike i ostvarili ste se u ulozi dede. Negde mi zvuči kao da je tu porodica stalno bila negde važan faktor i dalje za vas, i uprkos i putovanjima i selidbama i vraćanjima nazad u zemlji i puno posle i tako dalje i rada na više frontova. Kako sada gledate sa ove distance na to što ste dobijali od svoje porodice i da li možda osjećate da ste propustili zbog košarke neke te stvari ili ne?
Pa sigurno sam propustio. Znate šta, fizičko odsustvo, da kažemo, oca u periodu od 180 dana godišnje je stvarno dosta. Ne mogu kaži sam bio otac na službenom putu, daleko od toga, ali šest meseci godišnje, 10 godina, to vam je jedan period od 5 godina. Znači, polovina perioda ste vi odsutni. Znači, nisu to periodi da ste vi 6 meseci u cugu odsutni. To je olakšavajući okolnost. Već dolazite, pa se vraćate, pa kasni avioni, pa su velika nevremena, pa se vulkanski pepeo podiže na Islandu, pa nemo se vratiti iz Njujorka. Mislim, to je onaj, da kažemo, malo teži deo. Mentalno odlažite baš težak. Da, pa idete sa -6 sati na +7, pa mislim, stalno vas tera taj motiv ako volite nešto da radite, a ja iznad svega volim košarka, košarka je moj život i to me je terao. Sa druge strane, normalno, supruga je bila stup svega toga kad mene nema i mama i tata i ona je sve to iznela, tako da ja sam shvatio u jednom periodu kad sam imao te pauze, tako kažem, između klubova, sa ovom mlađom, koliko sam propustio sa ovom starijom, razlika bila 5 godina, onda nije, baš mi je to prijalo. Međutim, kad su one već došle, 5 godina razlika, ova imala 16, 17, 17, 12, 13, već to je bilo u svom pracu utemeljeno, ali mislim, možda to deluje sebično, ali ne bi ja ništa sad menio da kažem, e sad da sam znao, sad kad mi ovoga vratim film, radio bi drugačije. Apsolutno, jer sam sve radio kako mi instinkt vodio i normalno razvoj malo sa iskustvom u odlučivanju i tako nekim potezima. Ali to isto tako zvuči kao i da vas košarka nikada nije izdala i da vam je mnogo toga donela. Ne, ne, nije. Više mi je donela. Ja ne mogu kažem da mi je nešto odnela. Mislim, možda eto to, duži boravak sa porodicom i to, ali sport vas jednostavno tera da idete napred i mislim da je to u životu jedna potrebna energija koja vam daje motiv i kada vam je teško da izađete iz problema i da nađete način. Zbog toga mislim da je bitno za sve mlade populacije se bave sportom. Ne da se bave profesionalno sportom. Ali da budu uključeni u... Da budu uključeni u sport, da možete da se borite sa samim sobom. Mislim da je to nama generalno u celom ovom našem životu koji imamo najveći problem. E sad opet ste spomenuli ta putovanja i te lude letove, pa moram da se vratim na to, sad mi je sinulo, jet lag i te stvari. Kako ste se borili s tim? Šta vam je najgore iskustvo kada je o tome... Pa znate šta, najgore iskustvo mi je bilo... Pa imam dva. Jedno je kada sam leteo iz Los Angelesa za Novi Zeland. I tu je vremenska razlika 21 sat. Znači, Oakland je 21 sat ispred Los Angelesa. Let traje 13 sati. 13. Tako, 13, 13 i po sati. I, interesant, to sam zapamtio, to je bio, poletao sam 29. juna 2009. godine, išao sam na svetsko prvenstvo, je bilo na Novom Zelandu, a letao sam iz Los Angelesa. I Novi Zeland sam došao 1. jula, znači ja nisam imao 30. juna. Znači, ako gledamo koliko sam ja star, ja imam taj jedan dan manje. I taj dan vam se nije vratio jer niste leteli nazad, jel' tako? Ne, nije mi se vratio. To je jedno iskustvo kada vi krenete uveč u 9:30 i dođete u nedelju i dođete u utorak u 9:30. Vi nemate ponedeljak. Ja se čujem preko Skype, onda je bio Skype, nije bio mobilni telefon, toliko u primjeni je bilo skupo. I ja shvatim da je moja supruga već bila na poslu, vratila se posle i sprema se spava. A ona je otišla na posao kad sam ja poletao iz Los Angelesa. Proživjela cijel jedan dan dok vas nije bilo. I drugo vraćanje, ovo sad vraćanje, da kažemo dana, je bilo kada sam letao iz Pekinga za Čikago. I tu sam letao, krenuo sam u... To je isto dugačak let, ne mogu se sad setim koliko. Vreme s razlika je 13 sati. Bila mesto polaska. Mislim da je let bio 15 sati. Znam samo da smo krenuli u 2:30 iz Pekinga popodne i onda sam bio u 4:30 istog dana u Čikago. I to je bilo ono kao letiš, spavaš, ono 4:30 popodne, isti dan. Tako da problem jet laga sam rešio, bile su one killing nox, neke stalno pilule su izmišljeni, Advil je bio i šta ja znam, Amerikanci. I onda sam ja stecao na jednom kampu u Italiji,
doktor kampa je bio doktor Al Italije. I ja ga pitam, baš smo o tome pričali, ja kažem, kako ove stewardese, stewardete, oni idu gore, dole, 6 sati, 7. Pa kaže, mi imamo melatonin. To je bilo 2004-2005. Dobro, sad je melatonin kod nas već, da. Daleko u primjeni. I onda znam da sam iz Italije nabavljao, jer kod nas nije bilo. I pomagao je, jel? Kako da ne? 45 minuta da pre spavanja se popije, malo u kapljicama, promeša se s vodom, malo nešto se pojede i spava se na oblacima. I onda se malo brže organizam adaptira, ali ako idete, kao što sam ja išao 27 puta za Ameriku, 5 godina, onda je to malo i to već postaje ovisnik od toga. Da. Meni se ovo sa gubljenjem dana u polasku desilo na putu ka Australiji, ali mi je bilo dodatno stresno jer je taj dan bio 20. u mesecu, a tada nam leže plata. I onda sam ja bila u stresu, hoće li se taj dan desiti ili sam ja to negde propustila. Međutim, poruka iz banke je stigla uredno, tako da sve je bilo u redu i još meni se i vratio taj dan nazad. Da, to su ekstremna putovanja. Australija je najdelja, mislim. Ja sam se vraćao jedan puta i to mi je isto bilo veliko iskustvo putovanja iz Aucklanda do Singapura, iz Singapura do Pariza. I eto, mislim, Airbus 380, taman je krenuo bio i ta privilegija da letite tim najvećim avionom, to su 2009. godine. Jeste li imali neki loš let? Pamtite te stvari? O, jeste, da. Miami, Buenos Aires, preko Anda. Da, to je bilo smeho komično. Ne znam kako što, ne mogu kažem da je bilo tragično. Leteli smo Air Argentina. Znači, svi ovi viđeni reprezentacije Argentine, što je negde tamo 2008-2009. godine, radio se kamp Basketball Without Borders South America. Ja sam radio tri kampa, pošto je posle iluzorno postalo da je iz Evrope dolazim radite kampo, jer radio sam u Buenos Airesu, Sao Paulo i u San Juan. Jedan je bio u Portoriku, u Braziliji. I poletali smo iz Majamije, to nije neki dugačak let, 7-8 sati, vremenska razlika, gotovo isto, ali negde leti noću. Krenuo negde oko pola 12. I ja se sećam pilota, znači dobili smo večeru, sve je bilo okej, servira se Malbec. I kad se servirao Malbec, vino, pilot kaže, molim vas da požurite sa vašim obrokom i završite, u naredni 3 sata će biti turbulencije, nije ono ha, ha, ha. I onda je krenula jedna, mi smo uletili neke oblake sa gradom, to se sećam, i bilo je baš onako ono, svi smo kao veseli, ali uvek, znate, nema crni slutnji, ali pomislite, Bože, ako ja treba da se ovde da skončam, pa ja ću biti u timu sveta, ja ću biti sa najpoznatijim ljudima. Neće to da se desi. Mnogo nas ima vrednih u avionu da se to desi. I onda mi je ostalo sećanju, kad smo sleteli u 6 ujutru u Buenos Aires, da su bile ogromne barikade, jedno 25-30 hiljada ljudi bio na aerodromu koje je došlo, viđeno bili ja, priđeni ja, sve ove. I to je za mene bilo fascinantno, 6 ujutru, znači, ne pojedno. Mi nismo imali pasošku kontrolu, mi smo samo sedeli, ako mi nešao policija, kordon, da nas provedu, da su odvezu u hotel, da. Tako da, s tim putovanjem uvijek ima nekih interesantnih stvarčica. U nekoliko navrata smo spomenuli sad i košarku bez granica. Da. Tako, hoćemo malo o tome, o cijeloj toj priči, koliko se izmenila, koliko je ista kao ranije, šta se to... Pa da, pa mi smo krenuli, pošto sam ja radio za Nike tada, imali smo ta dva eurokampa i tri kampa koje sam spomenuo i nismo imali više ideju kako i mogli mi tu košarku da oplemenem i onda smo uspeli da ubedimo taj marketing department, to delenje, da uđemo u taj projekat. Jer taj projekat je krenuo, to je već poznata priča od Ivca Kukoča, ovih naših starih igrača, koji su bili zbližavanje dece sa ratno zaraćenim područjem. Tu je bio i UNICEF uključen i ideja je bila 5 bivših jugoslovenskih republika, pošto su dece borbile zajedno. I onda je to trebalo osmisliti i na planu, košarkaškom planu. I onda je to bio moj zadatak da osmislimo taj program treninga koji će trajati kroz zagrevanje, individualni rad po stanicama, mini turnire, igru na dva koša. Opet da ne bude to u nekom takmičarskom momentu da se zatalasa više nego što treba. I tu su bile ideje da reprezentacije budu izmešane. To su bili dečaci 87. godište. I sreća ste go danas, mislim da to imam i na DVD-u. Imam snimak
te naše reprezentacije. Ne sećam se svi koji su bili, ali sećam se recimo Labovića, sećam se Čangalovića, sećam se, govorim ovi prvi koji se manje sećam. Teodosić je došao povređen. Je bio mučenik i bio na štakama prisutan sve vreme. Nemanja Aleksandrov, kao 87. godište. Bilo je tu i drugih, ali naši su bili vodeći 87. generacija, 87. je stvarno bila dobra. Drugi kamp je trebao bude opet kao zaraćene zemlje i onda su našli Grčku i Tursku. I sad se ta forma napravila bila da su bila pozvana samo deca iz Grčke i Turske. Kao što je ovdje bio pozvana samo iz ovih pet republika, 40 klinaca. I onda 2003. godine smo se rekli, čekaj, pa više nema ratnih područja, koga mi sad zovemo, ajde napravimo evropski. I onda je to krenulo evropski. Tu je normalno organizacija Benetona sa Mauricijem Gerardinim još onda bila toliko vizionar, da je ona ponudila ugovor na 3 godine, 3 godine je bio u Trevizu kampu. Onda je to dobilo publicitetu, dolazili su skauti, podigli smo starosnu granicu 17 godina. Radilo se dosta ozbiljno, dosta se takmiče radilo, doveli smo i NBA trenere. Postalo je prestižno jer su se NBA treneri nudili da dođe da rade. I zbog toga što je blizu Venecija, a svaki san Amerikanca vidi Veneciju, to je sigurno. I onda su i zbog toga dolazili, da bi to posle počelo da ide u jednom drugom pravcu, a to je da više nije bila sama Evropa, već je krenula Azija. Pa se onda desilo i zbog NBA budžeta da se napravila, da smo jedne godine imali pauzu. Znači, basketbol je dao odbor da se Evropa nije postavila, bila Azija. Onda je krenula tamo negdje, 2007. je krenula Južna Amerika. I onda se to posle širilo, širilo, širilo. Ja sam bio u početku, ovo što sam je rekao, 3 godine angažovan i za jedno i za drugo, posle to više nije imao smisla ta putovanja. Samo zbog toga. I ograničio sam se bio na početku, znači ja sam jedini koji od početka 2001. do ove 2022. godine koji je rukovodio to ime. Mnoge stvari su se promenile, mnogo je to postalo sada, da tako kažemo, pod uticajem korporativnih organizacija. Smanjio se drastično, to se me alarmirao i pre 10 godina, drastično se smanjio provođenje i vreme koje igrači provode na terenu košarci, a povećao se na raštrb drugih aktivnosti. Van nastavnih, što bismo mi rekli u školi. Pa jeste, sad je ovo, da. Jeste, da, nastavnih aktivnosti, ali ne toliko vezani za košarku, koliko za socijalni život, što je potpuno okej. Nije više taj kamp postao toliko prestižan, zato što se ne odazivaju onom obimu kao što su se odazivali ranije. Tu postoji neke okolnosti sada zbog ove korone, ja ne bih generalizovao stvari. Raznih uticaja, da. E sada, kruna svega toga je 2015. godine kada smo rekli da napravimo globalni kamp. I mi smo to napravili. Ja sam do ove godine, pošto sam, da kažem, ne digao ruke, već sam rekao da je neko drugi da rade, moram ja stalno budem tu. Od 2015. godine smo radili u Njujorku, pa 2016. je bio u Torontu, pa 2017. je bio u New Orleansu, 2018. mislim bio u Charlotteu. Kako si išli u All-Star Weekendi, to je bilo u okviru All-Star Weekenda, bio je sad u Salt Lake City posle 2 godine. Zadnji put koji sam radio je bio u Chicago 2020. Tako da ti globalni su isto dali jednu dimenziju u početku, međutim opet se ta krnja selekcija. Jer su shvatili da ako dolaze dobri, da je to dobro eksponiranje, dolaze skauti, generalni menadžeri, 3 su interesne sfere i malo onako talasa, da kažem. A u kom smislu mislite uticaj korporativnih stvari koje ste spomenuli? Pa uticaj korporativnih stvari jeste da, recimo, kada smo mi krenuli da radimo, u povoju je bila organizacija koja se zvala NBA Cares. Sada NBA Cares je porasla, u tom smislu što se i raširila kroz fondacije igrača koje imaju i normalno kroz ulaganje u taj deo sfere iz košarke davanja sredinama. E sada, to nije isto kad vi odete u Afriku, gde ni nema terena, ili odete u Evropu. Ja se sećam kad smo radili u Beogradu, Basketball Without Borders, to je bilo 2018. To je bio najuspešniji basketball Without Borders. I po broju NBA igrača, znači došlo je više igrača nego što treba, svi ste li došli. I po broju NBA trenera, i po igračima koji su bili, koji su posle toga draftovani. Mislim da je otišlo u drugom pravcu, a to je marketinški više. Sa druge strane,
više nije moment delimo lopte, delimo semafore, podižemo košarku, jer da bi podigao košarku možeš prvo podigaš loptu, da bi se inače ne igralo. To je ostala Afrika. Međutim, sa druge strane, kada gledamo Evropa, znači pravljenje terena. Za pravljenje terena u koji se investira sa zajednicom lokalnom i ne, daje, daje određene dimenzije tome kao većim događaju nego onome što mi radimo trenutno na terenu. Zašto? Pa navešću vam samo jedan primjer, ovo je vrlo interesantna priča što mi je pala na pamet, Sao Paulo. Sao Paulo je jedan od 22 miliona ljudi živo u Sao Paulo, jedan od najopasnijih gradova za život. Da. Mi smo imali pratnju, dvoje ljudi na motociklima koji su bili pratnja Condoleezze Rice kada je bilo posjeti Iraku. Znači koliko je to opasno, govori podatak kada smo trebali da pravimo teren. Mislim, kad je NBA trebao praviti teren, mi smo imali conference call, onda nije bio Zoom. Policija je izašla iz te priče i uputila na lokalne mafijaše koji drže te favele, jer ti su tereni u favelama. I bezbedni ste sa njima. Tako je. I direktno su pregovarali ljudi iz security NBA-a sa ljudima iz favela. I bila je jedna favela samo, srećom. Pa nas su došli malim autobusom. Znači, obično sve imamo veliki, mali autobus. I ta favela se nalazila u samom centru grada. Znači, sve okolo deluje neverovatno, ovo je kao neka mala oaza. Vozač je vozio rikverc. Znači, ne postoji ulica, postoji prolaz. Gledate levo-desno, pogledate jedna vrata, druga vrata, more onih žica električne energije priključene na divlje, ljudi musavi u ritama, svaka vrata je izbušena od metaka. I mi sad ulazimo na jedan prostor, dolazimo, izlazimo, postoji prostor na kojem je napravljen teren. I sad sa druge strane terena, ti lokalci. S ove strane, mi, par, bio je Varežao, bio je Leandro Barbosa, ali tako beše. E, muk. Nema security, ništa. Nema security. Našeg security nema. I sada tu stoji neko ozvučenje i sad tu Leandro odigra ključnu ulogu u svemu tome zbližavanju. On kaže ovome da pusti muziku i on krene da igra capoeiru. Kreće capoeira i to je sad njihovo ritualno, ti kreneš, onaj tamo ti vraća. I mi se tako zbližimo, krene, napravi se sve, mi izađemo, podelimo kompjutere i to se prođe za 20 minuta. Zato govorim, to je taj korporativni deo koji se pravi i u kome se mnogo vodi računa, za razliku od početku kad smo mi imali zaraćeno područje. Pa eto, to je neka interesantna ovako pričica iz Brazila. A na kojim projektima ili kampovima ćemo ovog leta moći da vas... Pa dobro, ja sam se vratio posle, radim i dalje basketball deo od Borders Evropa. Iskreno se nadam, ako ne budem u konfliktu sa svetskim prvenstvom, ako budem radio svetsko prvenstvo, zato što se neki datumi tako spominje. I to je jedna priča ovoga što ja kažem. Koliko se gleda mogućnost, znači, u vreme svetskog prvenstva vi organizujete košarku bez granica. Vremenska razlika je 6 sati sa Filipinima. Znači, ovde sve što se dešava, vi ako držite kamp, tamo se utakmice, znači, dva popodne, vi ne možete ništa raditi. Možete gledati utakmice. Ako će gledati, ili ne gledaju utakmice. Što je vjerojatno. Što je opet, da. Znači, basketball i dal Borders Evropa, to još uvijek postoji, nadam se. Ja sam pokrenuo sa svojim velikim prijateljem, isto jednim velikim košarkaškim fanatikom, Filipom Bajevićem, koji živi preko 30 godina u Americi. Mi smo krenuli jednu šutarsku akademiju koja se zove Face Hoop, koju smo pokrenuli 2009. u Njujorku. I to je bio veliki izazov. U srcu Amerike radite nešto, vi se dizavara podučavate Amerikance. Dobro je prošlo, godinama, 14 godina, 3 godine pauze zbog korone. Sad smo se vratili, među vremenu smo radili u Barceloni, u Madridu, i u Valenciji, i u Ljubljani. Imao sam i Luku Dončića sa 12 godina, kampu u Ljubljani 2011. kada je bio super mali klinac. Dosta igrača je prošlo, mislim je prošlo preko 1500 igrača, jer mi smo ograničeni na 50 igrača, jer to je šutarski kamp i imamo neke određene standarde. Koliko traje? Hoćemo termine? 6 dana. 6 dana od 16. do 22. juna u Herceg Novo. Zove se Face Hoop.
znači nije Facebook, već je Facebook, ali lako se pamti. I ima smisla s tim. Uh-huh. I ovaj, ideja nam je da čitava filozofija je, kada se otvori ta stranica, facehoop.com, play smart, be smart. Znači, prevedeno na naš jezik, ne mislim ideja igre pametno, budi pametan, već ideja da ti polaznici ili oni koji žele da napreduju, to je uzrast od 14 do 18 godina i dečaci i devojčice, imaju dve stvari na umu, odnosno dve informacije kada završe kamp. Da znaju dve stvari. Da znaju kad su dali koš, zašto su ga dali, i da znaju kad su promašili, zašto su promašili. To nam je cilj. Uh-huh. Trenira se dva puta dnevno. Znači, to nije kamp, to je akademija, to nije babysitting. Ovaj, znači, ne ljuljamo decu, ne organizujemo ono. Ne ali hranimo opet, ih. Da, nemamo animatore, ali vodimo računa o tome i o njima da uživaju u tome što rade. Uh-huh. Dobro. Da kažemo da sve informacije postoje na sajtu, da je broj mesta ograničen, to je bitno vratno ljudima, roditeljima ili klincima koji nas slušaju. Jeste, 50 mesta je ograničeno, mi ne idemo preko toga. Ako bude za sljedeću godinu, možda ćemo imati još jednu smenu, ali idemo polako, ne želimo nigde. Da. Ja mislim da smo sve bitne teme prošli, meni ostaje još par pitanja za kraj ovako generalnih o košarci koje možda mene lično više zanimaju. Malo smo se dotakli toga šta vam je košarka donela i koliko vam je donela i malo smo se dotakli tih porodičnih stvari. Danas, evo, posle toliko godina provedenih u košarci na različite načine i nekako zvučite i delujete kao čovjek koji poznaje do tančina i sa svake strane, i dalje kada legnete da spavate i budite se ujutru i treba da odete na posao, da radite nešto u vezi sa košarkom, šta vam je motivacija? Dobro pitanje. Šta mi je motivacija? Pa motivacija je uvijek da sa nekim podelim svoje znanje koje imam i da taj bude bolji. Moje najveće zadovoljstvo je ako sa nekim radim i taj napreduje. I uradi onako i vidim u njegovom izrazu lica zadovoljstvo, sreću. Ja volim da ljude čini sretno. Meni ste pomogli, eto, to ću vam reći, od dana kada radim. Hvala. Da. Da se vratimo i na te porodične momente, uloga dede, kako vam prije, kako se snalazite, jel ste se upoznali sa košarkaškom loptom? Ha, jesmo. Jesmo, to je među prvim poklonima mala lopta, normalno, ali ovaj, još mi je to strana uloga, zato što smo još mali i onako bojažljivo, ženski deo porodice sad ulazi u prvi plan, mi svoje muške strane smo malo u senci jer ima vremena. Da, kada on porasti, kada krene, imaće mogućnosti opredeli, ali po ovome što ja gledam, još te ne forsiram ništa, međutim i zet mi se bavio košarkom i čerka mi je bila delegat na utakmicama Eurolige i Eurokupa i voli košarku. Vidjet ćemo što on bude izabrao, nećemo ga gurati, ako je po nekoj genetici u porodicu smo svi sa muške strane preko 2 metra, tako da stoni tenis sigurno neće igrati. Neće igrati, dobro, vidjet ćemo da ima vremena, ali ostaje vam da uživate i u njegovom odrastanju i ovim porodičnim stvarima. Da. Koji grad vas danas posebno, ajde da kažem, veže, inspiriše, u kojem volite da provodite i dalje vreme osim Beograda? Pa to je Barcelona. To je Barcelona, ja sam se za nju opredelio, odnosno to je mesto, malo mesto pored Barcelone. Uvijek mi je bila ideja da budem negdje blizu mora. Ne zato što moje ime vuče mediteranskog porekla, pa da imam neke veze, nemam nikakve veze. Zbog toga što mislim da sam boravak čovjeka pored vode, sam boravak čovjeka na lepom vremenu, u lepom vremenu, i daje jedan dodatni moment, daje jednu dodatnu energiju, što mi kažemo ono kao resetujemo se, odnosno ispunimo se energijom. Sa druge strane, manje mesto vam daje jednu određenu mirnoću dnevnog života, da nemate potrebe paliti kola, da možete biciklom svoga stignete, da ako hoćete odjeti kupiti ribu, ustanete u pola 8 ujutro, pojedete tamo, dolaze oni ribari, pa i sačekate dole, pa uzmete ribu koja lupa repom. To su neke stvari koje mene vraćaju na neko djetinjstvo sretno kad sam bio mali, kad smo imali kuću na moru i kad smo imali čamac i kada sam išao da bacam mreže, parangale kad sam bio mali. Ali to je jedno zadovoljstvo koje je, da tako kažem, neki izduvni ventil u odnosu na sve ovo ovde i sve što je vezano za trening, posao, svakodnevne obaveze, druženje sa ljudima, ispunjavanje određenje zadataka i praćenje svih stvari koje se dešavaju tamo. Kad odem, ne kažem da se izolujem kompletno, ali jednostavno
To je mesto koje je 20 km od Barcelone, koje je na moru, koji ima jedan specifičan način života, a znamo da Španci imaju čuvenu reč manjana, koja znači sutra, znači sve može sutra. I siesta. I siesta, tako je. E, te dve stvari čoveku upotpunjuje sliku života mimo svog posla. I mislim da je to mnogo važna stvar, jer ranije smo stalno pričali razlika između Evrope i Amerike, jedna od 15. godina, s Amerikancima. I koja je glavna razlika bila tada? Zato što se u Evropi radilo da bi se živelo, a u Americi se živelo da bi se radilo. E sad ja se plašim da ova druga strana naša je počela da naginje, pošto se taj tempo i način života preneo, da smo mi počeli to da gubimo. Ja, pošto sam među starijima, još uvijek pokušavam da ostanem ovom svemu i mislim da mi to polazi za ruku. Jel vam je taj mir koji ste povremeno nalazili i obezbedili sebi u tom dobrom i odrastanju i kasnije u životu uticao na to da budete uspešni u poslu? Verujete to? Sigurno. Sigurno jednoj dozi staloženosti, jednoj dozi stabilnosti i odabira okruženja i ljudi koji su vam prijatelji, sa kojima se družite i sa kojima imate zajedničke dodirne tačke, ne zajedničke interese. Ne zajedničke, zajedničke dodirne tačke. Mislim da te zajedničke dodirne tačke čini prijateljstvo mnogo jačim, mnogo čvršćim nego zajednički interes. To je moj kao razmišljenje. Da. Interesovanje van košarke, šta volite od ostalih aktivnosti? Ja pratim i ostalim sportom. Jel trenirate danas nešto? Imate li fizičku aktivnost? Imam, da. Treniram u sportskom centru Dinamik tri puta nedeljno, ponedeljak, sreda i petak u teretani. I da ne misle ljudi da nešto dižem tegove, vidi se po meni da nisam trut, a da nisam ni nagruvan. I idem jedan puta na bazen. S obzirom na neke stvari koje sam prošao u nekom periodu zadnjih 4-5 godina, to mi je preko potrebno, ja sam to radio. To je navika od fakulteta. Nažalost, da sam znao ne bi trčao po betonu, pa verovatno ne bi promenio desni kuk, jer sam trčao 2000. polumaraton, to mi je bilo zadnje, beogradski. Ali to je neka rutina, neka navika koja jednostavno, ono što kaže, kad završite trening, kad se istuširate, kao da ste skinuli sa sebe sve one probleme, radim ga ujutro, ne radim ga u podne, ne radim popodne, mislim da je ujutro najbolje i onda se spremim na sve izazove koje čekaju u tom danu. Prekinula sam vas kod ovih ostalih interesovanja, imate li još nešto, da li ste imali vremena za te? Pratio sam, pratim uglavnom sve sportove. Sve sportove, aha. Sve sportove pratim, znači znam šta se dešava u većini sportova, znam, interesuje međunarodni sport, pratim uglavnom sportom, mislim ja sam odrastao, sportska porodica i uglavnom su teme bile sportske. Ne mogu da kažem da sad nemam afiniteta prema pozorištu, da nemam afiniteta da odem na Beogradsku filharmoniju, pogotovo novogodišnji koncert, onda kad postoje neki... To su neki datumi koji su crveno slovo u kalendaru i... Tradicija. Eto, sada možda mi ljudi neće shvatiti, ja se izvinjavam, ali pošto je bio novogodišnji koncert Beogradske filharmonije za vreme utakmice Zvezda Barcelona u Beogradu, ja sam bio na koncertu. U pauzi koncerta, moram da priznam, sam uzeo telefon i gleda zadnji minut. Ima li što da vidite? Ima što da vidite, da. Pa dobro, to je lep način, to je možda i poruka za neke ove naraštaje mlađe koji su u košarci. Pa znate šta, ja mislim da da, da. Mlađe naraštaje i stvaranje navika da rade i određene druge stvari. To je ono što mislim da fali, jer... Mi smo to imali kroz školu, nažalost, sistemi su promenili, to više ne postoji. Kad bi rekao nekome da je postojala neka muzička omladina, kao akcija koja je trebala da idemo nedeljom na neki koncert ili da je bilo posjećivanje pozorišta kolektivno, druga su vremena, ali mislim da nekad volim leti da pročitam neku knjigu. Ne volim neke ljubavne drame, volim uglavnom neke stvari. Uglavnom čitam sportsku literaturu, i pročitao sam dosta knjiga iz NBA, ovih većih igrača, čitave neke serijale. Sad se trenutno spremam za sljedeći period kad budem otišao da pročitam knjigu o Mohamedu Aliju. Ja jesam odlična. Jeste? Pa dobro, vi ste u prednosti. Da, samo u toj.
Hvala vam mnogo na razgovoru iscrpnom. Hvala vam što ste imali strpljenja. Pravili smo male pauze u snimanju da uzemo koji gutlje vode. Nadam se da ništa bitno nismo zaboravili ili propustili, ako ste nešto želeli da podelite. Pa ne, mislim, i ovo je suviše. Mislim da je ovo mnogo, da ćemo, ne znam koliko ćemo moći da držimo pažnju gledalacima za ove priče. Priče ima toliko. Ja moram da kažem jednu stvar. Mene već jedan uži krug ljudi tera da napišem knjigu. I ja se toga branim i branim se i dalje. Već sada ovako kad pričam s vama vidim koliko tu ima stvari koje su interesantne paralelno sa košarkom, a koje su nas učinili drugačijim. Upravo zbog toga što smo bili u košarci. Mislim da, što je rekao jedan moj prijatelj koji je vaš kolega novinar, to mora da ostane zapisano. Onda mi je naveo Arhimeda i nešto tako, ko apsolutno ne vidim sebe u to. Kaže, to su stvari koje ostaju za one koji interesuju kako je bilo. Za ono ko ne interesuje, normalno ni ovo neće biti interesantno. Verovatno će da, htjela sam kad ste rekli da volite da čitate sportsku stručnu literaturu, da vas pitam da li vi planirate da napišete knjigu, rekao ajde neću da preterujem, ali bi i vaša knjiga bila neka vrsta literature za nekog, tako da razmišljajte to. Da, ali ne bi pisao stručnu, da, stručnu nikako. Mislim da nisam dovoljno kvalifikovan da to radim. Stvarno? Ali, da. Čast onima svima koji su napisali, ja mislim da su, gdje nisam na tom nivou, ali kroz ono kroz što sam prošao sa te druge strane, znači sa one strane koja se ne vidi, je sigurno interesantno jedno životno iskustvo za neke generacije koje počinju i za momente kad dođu određene probleme kako da odreaguju na osnovu nečeg iskustva. Jer svi smo mi nadgradili svoje znanje na osnovu nečeg iskustva. Svoje iskustvo je najvrednije, ali uvijek je tuđe iskustvo najjeftinije. Pa dobro, ja se radujem toj knjizi. Mislim da smo vas ubedili već. Teško. Da, teško, nadam se teško. Da ćemo moći da čitamo to i da budemo možda i deo toga pojedini i da, da imamo to u rukama za koju godinu. Pa dobro, ajde, ja ne mogu da obećam, ali eto. Da. Pritisak je velik, morat ću da popustim. Da, nećemo mi tek tako da odustanemo. Verujem da će zaista sve biti zanimljivo, upravo to što ste rekli ljudima koje košarka zanima, koliko i vas i mene i sve ove ljude oko nas. Nadam se da ćemo još dugo sarađivati na sport klubu. To svetsko prvenstvo je vjerovatno nešto što nas, ide da kažem, najuzbudljivije čeka u budućnosti. Da, to bi trebalo biti jedan veliki projekat. Ja se iskreno radujem tome s tim što uvijek držim onu rezervu, a rekao sam je na samom početku što nam je predstavio najveći problem, kada ste me pitali. Da. I najveći problem, ja neću se vi ponovo da namećem, tako da... Da. Za sve ostale varijante, što se kaže, i za ostale načine gledanja na praćenje jednog takvog velikog događaja. Hvala još jednom i nadam se da se družimo što više na poslovnim zadacima i malo oko ovoga kad nestane struje u hali da možemo da ubijemo vreme. Tako hvala. Molim. To bi bilo sve za ovu epizodu podcasta Uručenje. Ostanite i dalje sa nama, pratite nas na svim društvenim mrežama, tamo nam pišite svoje predloge, komentarišite i kritikujte. I naravno sve epizode koje niste stigli da pogledate ili ste propustili iz nekog razloga pronađite na našem YouTube kanalu. Hvala vam što ste i ove sedmice bili sa nama. Vidimo se sljedeće nedelje.